Nastavak glavnog pretresa u 13:02. Glavni pretres nastavlja iznošenjem završnih reči optuženih u ovom krivičnom postupku. Pozivam optuženog Uvenek Milorada da, ukoliko želi, iskoristi svoje pravo i iznese završnu reč. Gospođo predsedavajuća, poštovano veće, tužioce, punomoćnici. Molim vas da flašu sklonite, a da se donese čaša, i ako želite da pijete samo iz te flaše, da se donese ova čaša za vodu. Flaša ne može da stoji, koja je zaslužena. Dobio sam ovaj čaš. Eto, dobro, onda flaša da ti sklonite. Nastavite. Kao što rekoh, uvaženi tužioce, poštovani punomoćnici, mogu slobodno da kažem i na neki način kolege branioci, jer sam za ove 4 godine, koliko se nalazim kako pred ovim većem, tako i pred drugim većima, na neki način morao da učim i o advokaturi. U svojoj završnoj reči želim da izjavim da ja, Ulemek Milorad, bivši komandant jedinice specijalne operacije Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srbije, pukovnik u penziji, nema apsolutno nikakve veze niti sa organizacijom, niti sa organizovanjem, niti sa ubistvom pokojnog premijera Đinđića. Odmah na početku želim i da kažem razloge zbog kojih sam promenio odluku i zamolio ovo veće da mi dopusti da se pojavim pred ovim sudom i ovoj sudnici. Naime, u ponedeljak 23. aprila vi ste ovde pročitali odluku i obrazložili je da sam ja udaljen iz ove sudnice, iz ovog postupka, zbog toga što nisam poštovao veće. Ja to obrazloženje mogu da razumem, zato što je ono verovatno jedna proceduralna retorika u sudskoj praksi, ali ne mogu da se složim sa njim zbog toga što su razlozi zbog kojih sam ja tražio da ne pristojem više ovom procesu poznati. Ja sam ih ovde izneo i ja ih sad ovde ne bih ponavljao, da ne zamaram ni ovo veće, ni učesnike i sve prisutne u ovoj sudnici. Naime, svi znaju da od momenta kada sam se predao 2004. godine, nijednim svojim postupkom nisam ni na koji način omalovažavao niti sud, niti veće, i da sam prilikom svakog svog prisustva ovde maksimalno poštovao sud kao instituciju. Sledeći razlog zbog kojeg sam doneo odluku da prisustvujem u ovom suđenju je taj što sam umeđu vremenu dobio dosta poruka kako od svojih bivših saboraca, tako i od roditelja poginulih boraca jedinice specijalne operacije, koji su mi poručili da ukoliko ne želim da branim sebe, onda mi je makar dužnost da odbranim čast i ugled svih onih koji su pripadali toj jedinici.
Naravno, ja preko tih zahteva nisam mogao da pređem. Progutao sam svoj ponos i promenio svoju odluku. Ja nisam čovjek koji, kako se to kaže u narodu, prvo ćuje, onda liže. Međutim, zarad ovih zahteva koji sam dobio, koji su mi važniji i od mog ponosa i od nekih drugih mojih mišljenja, zbog kojih sam promenio odluku i izneo da ne učestvujem više pred ovim sudskim većem, ja sam vas zamolio da mi dopustite da se ovde pojavim i ujedno želim da vam se zahvalim što ste mi to omogućili. Ja, izvinjam se, samo malo da raščistim tu stvar, vaša molba, ja sam to shvatila kao vašu želju da iznesete završnu reč pred ovim većem, da vam se omogući, s obzirom da ste optuženi za najteža krivična dela, gde su na zaprećene visoke kazne, najviše propisane našim zakonom, a imajući u vidu način na koji ste manifestovali svoju volju u trenutku kada smo odbili predloge određene koje su stavili vaši branioci i kada ste vi pred većem rekli da je to jedini način, kada ste tražili da vas prvo dozvolim da izađete sa pretresa i kada vam to nije omogućeno jer to zakon ne dozvoljava, da ste rekli da ćete morati da primenite nešto drugo u smislu kršenja discipline. Pa sam tako i razumela vaše okretanje leđima kao disciplinski prekršaj, a mogu kao želju da iznesete svoju završnu reč s obzirom na krivična dela koja vam se stavljaju na teret. S obzirom da ste iznali te, da kažemo, molbe vaših pripadnika i jedinice u kojoj ste bili komandant, mogli bi da nam kažete na koji način ste sve dobili te njihove molbe. A posebno me zaintrigiralo, pošto smo dugo ja takođe kao i vi od početka ovog pretresa u postupku, nijedan put do danas niste došli sa tom majicom, sa aplikacijom. Nemate razloga da nosite sako preko nje, jer ona se vidi dovoljno i ovako i onako. Da li ste tu imali nekakvu nameru ili je to da pokažete da ste komandant tih pripadnika kojih više eventualno nema ili tih saboraca koji su još uvek u raznim jedinicama? Izvolite. Ne. Što se tiče ovoga što ste rekli vezano za moju odluku, ja se potpuno slažem sa vama i smatrao sam da mi je dužnost da objasnim zbog čega sam promenio svoju odluku, s obzirom da sam se ovde pojavio i da ste vi to u prekjučerašnjem pretresu objavili samo kao moju molbu. Smatrao sam da sam dužan zbog svih ovde prisutnih da obrazložim svoje radnje. Što se tiče ove majice koju danas nosim, moja namera nije da nošenjem ove majice niti plašim nekog, niti vređam nekog, niti... Ja nisam mislila da vređate. Ne, ja ću reći jednostavno, ali sa tako majicom danas otvorenim čeljustima, direktno okrenute ka predsjedniku veća i veću, zaista ne vidim razloga, ali to je opet vaš izbor. Na mene nećete uticati ni sa kakvom aplikacijom, zaista. Ne, ja niti imam nameru da učim na vas, kažem, niti imam nameru nikog da plašim. Ovu majicu sam obukao jedino zbog toga i svog ličnog protesta, zbog tužiočeve završne reči, u kojoj je na jedan neprimeren način omalovažavao i, mogu da kažem, na neki način izvređao pripadnik jedinice specijalne operacije, o kojoj ću reći nešto kasnije u toku ove završne reči. Ukoliko vama ova majica smeta, ja mogu sako da zakopčam. A mogli biste? Problem, molim? Mogli biste da zakopčate? E, tako. U redu. Što se tiče same završne reči, ja mislim da sada ja u ovoj poziciji, posle svega onog što su izneli branioci u ovom postupku, malo toga bi moglo da se kaže
a da to bude nešto novo i malo toga možda se kaže, a da se ne ponovi. Ja ću se naravno truditi na svaki mogući način da se ne ponavljam i da ne izgovaram ovde već ono što je rečeno od strane branilaca. Ukoliko se negde budem i ponovio, nemojte mi zameriti, jer će to biti samo jedno apostrofiranje za mene nekih bitnih detalja koji su pominjani kako u mojoj odbrani, tako od strane svedoka koji su ovde svedočili, a vezano za proveru moje odbrane ili za davanje informacija ovom veću tokom ovog postupka. Mi smo tokom četiri ove godine, tri i po da kažem koliko traje ovaj postupak, mnogo čuli da svi oni ljudi koji žive u Srbiji imaju pravo da saznaju istinu ko je ubio pokojnog premijera Đinđića. I ja moram da postavim jedno prosto pitanje svima ovde, da li smo saznali? Da li smo posle četiri godine uspeli da uhvatimo istinu? Da li smo tu istinu uspeli da potvrdimo posle ovog maratonskog procesa koji mnogi u ovoj državi nazivaju procesom veka? Posle ove četiri godine, ja bih ovo pre nazvao da će ovo biti jedna nedoumica veka, jer lično smatram da nismo do kraja utvrdili šta se sve dešavalo tog 12. marta, a to ću pokušati i da obrazložim u svom daljem izlaganju. Ne mislim da smo uspeli zbog toga jer nam nije dozvoljeno. Ne mogu da kažem da se nismo trudili, mada pre bih rekao da nismo možda imali dovoljno dobre volje, hrabrosti ili možda čak i energije. Možda to kažem jer sam stekao jedan utisak za svoje vreme svog pojavljivanja i učestvovanja u ovom procesu, da smo uvek, bar što se tiče odbrane nas optuženih, kada smo pokušali da priđemo optužnici na jedan naš način, smatrajući da bi mogli tu optužnicu da prikažemo da ona nije baš takva, kao što je ovde predstavio gospodin tužilac, kao da se pojavljivao nekakav paničan strah u ovoj sudnici da nas je to ne dozvoli. Ja lično nisam pristalica i teoretičar zavera, pošto se ovde vidim zavera stalno, pominje se neka zavera i tako dalje. Iako je ovo i bila neka zavera, mislim da nismo utvrdili kakva je ta zavera bila, ko je tu zaveru sprovodio, protiv koga je ona bila uperena i sve ostalo što jedna zavera podrazumeva. Svi oni koji su bili zainteresovani za ovaj proces, koji su ga pratili iz ovih ili iz onih pobuda, mogli su da vide za svoje vreme jednu masovnu medijsku histeriju koja je počela 12. marta, koja je bila puna ostrašćenih izjava svih aktera i subjekata tadašnjeg političkog vrha i koji su kasnije pratile sve one manjkavosti koje smo mi ovde utvrdili u dokaznom postupku, a koje se odnose kako na samu poternicu koja je volšebno izdata, a nismo mogli da dobijemo odgovor na pitanje ni od jednog svedoka na ovom suđenju, a ovde su svedočili mnogi veoma visoko rangirani ljudi u tadašnje vreme
u državi. Nismo mogli da utvrdimo ni samog uviđaja, jer je taj uviđaj urađen onako kako je urađen i mislim da su to advokati obrazložili na jedan slikovit način. Ta poternica koja je objavljena, ovde smo čuli da je objavljena bez jednog jedinog dokaza, bez jedne jedine indicije, a ona je ipak objavljena. Ne mogu da se zapitam kome se to tada toliko žurilo i zbog čega se tada toliko žurilo. I onda moram da se pitam da li ovo zaista liči na neku zaveru. Iako je to pominjano mnogo puta, kako u našoj javnosti, tako i u ovom procesu, pa i u ovim završnim rečima, nezaobilazno moram da uporedim i ja i sebi da dozvolim prava ovu priču sa slučajem Kennedy. U kome je istina, kada to kažem istina, nije ni dan danas dokazana posle 44 godine. I tada u to vreme se žurilo. I tada u to vreme je pronađen, uhvaćen ubica i znamo i kako je ubijen i ko je ubijen. Sve to me neodoljivo podseća i na sve ono što se dešavalo ovde kod nas u našem dvorištu. Kada to kažem, onda ne mogu da ne spomenem slučaj Meljak, o kome neću ovde govoriti, ali svi znamo o čemu se tu zapravo radi. I zbog toga mislim da svi oni koji dan danas veruju da je taj Lee Oswald ubio Kennedy-a, poverovat će i u to da je Zvezdan Jovanović ubio pokojnog premijera. Zašto? Pa verovatno zbog toga što je tako lakše, tako jednostavnije, tako se možda ostavlja prostor svima onima koji su na posredan i neposredan način pokušali da učestvuju u ovom procesu i da utiču na ovaj proces van ove sudnice. Tužilac tvrdi, odnosno optužuje me, da sam ja bio glavni organizator zločinačkog udruživanja. Neprikosnoveni vođa tog zločinačkog udruživanja. U svom obrazloženju i delimično u svojoj završnoj reči kažem sam ja imao veoma, veoma veliku moć i tako dalje. Međutim, ono što ja moram da primetim i da zaključim, a taj zaključak sam izveo prateći ovo suđenje tokom ove 3,5 godine, je to da niko od 150 svedoka koji su ovde bili saslušani, da niko, čak i od 4 svedoka saradnika, nije nikada na ovom suđenju izjavio da sam ja organizovao bilo kakvo zločinačko udruženje, da sam ja bilo kome bio šef u tom zločinačkom udruženju, i niko nije izneo ni jedan materijalni dokaz koji bi išao u prilog ovim tužiocevim optužbama i tvrdnjama. Jedan primer samo, a taj primer je odnosno izjava ovog malog Dušana Krasmanovića, koga maltene ovde proglasiše poluretardiranom osobom, koji u svom iskazu u istražnom postupku pred istražnim sudijom na pitanja koje se odnosila na mene rekao, citiram: znam da je on imao veliku ulogu u grupi. Dakle, jedan momak koji priznaje
na način koji priznaje, da je bio član te bande zločinačkog udruživanja, ne znam ni ja kako sve to tužilac nazvao, zna da sam ja imao veliku ulogu u toj grupi. E sad, ako sam ja bio neprikosnoveni šef te bande zločinačkog udruživanja, grupe, ne znam ni ja šta već, pa valjda se onda postavlja logično pitanje da sam tu grupu jednog dana organizovao. Ja ovde nisam mogu da shvatim iz ovog procesa kojeg je to dana bilo, da sam sa tom grupom održavao sastanke, izdavao im zadatke, izdavao im naređenja, usmeravao ih šta sve treba da rade, hvalio ih, kažnjavao ih i tako dalje i tako dalje. Ja to gledam iz nekog svog ugla vojničkog, jer neko ko je bio komandant jedne jedinice, bez obzira da se ona zvala jedinica specijalne operacije ili neko drugačije, sistem organizacije, rada, komandovanja sagledava na jedan drugačiji način. Možda to tužilac gleda na neki svoj način, ja u to ne mogu da ulazim, niti želim da ulazim, ali ovde se postavlja pitanje kada, gde i kome sam ja izdavao bilo kakvo naređenje za vršenje bilo kog krivičnog dela, pa i ovog dela za koje sam ovde osuđen. Čak i ti famozni svedoci, saradnici, nijednom nisu rekli da sam ja bilo kome od njih izdao bilo kakvo naređenje, da sam ih bilo kad organizovao za bilo kakvu akciju, da sam ih bilo kad komandovao u bilo kakvoj akciji, da su bilo kad prisustvovali na bilo kom sastanku gde sam ja vodio bilo glavnu reč, bilo neku sugestivnu reč kojom bih uključivao za vršenje bilo kakvih krivičnih dela. Naravno, oni to nisu rekli zbog toga što ne bi mogli verovatno poslije da odgovore na niz pitanja koja bi usledila poslije jedne takve njihove tvrdnje. Tužilac je u svojoj završnoj reči, kako u optužnici, tako i tokom celog ovog postupka, pokušao da dokaže da je moj cilj u ovom krivičnom delu bio preuzimanje vlasti, da sam imao političke ambicije i da sam odlučio da ubijem pokojnog premijera zbog toga što bi se sva ta neka istraga ili potera koja se spremala prema meni bila usmerena u drugom pravcu. Ja jednostavno ne mogu da poverujem u jednu takvu tvrdnju, jer ako se odlučite da ubijete premijera jedne države, onda sigurno ne možete da očekujete da će se stanje u toj državi smiriti i da ćete vi, odnosno ja, biti sa svim mirni i da ćete moći da se nastavite, da se bavite sa onim s čime tužilac optužuje. Ja moram da kažem da i od samog ovog početka, iako su to neki tvrdili potpuno drugačije, tužiočeva tvrdnja i tvrdnja nekih ostalih učesnika u ovom procesu bila da je ova optužnica beton, da je ona armirana, da je ona dokazana do samog kraja. Međutim, ja moram da kažem da je ova optužnica od samog njenog nastanka, pa evo do dana danas kad smo završili dokazni postupak, bila na staklenim nogama. Zašto to tvrdim? To pre svega tvrdim jer ako neko izađe pred sud
u ovom slučaju tužilac, iznese sve materijalne dokaze, uzete na zakonit način, pribavljene po tom čuvenom ZKP-u koji se ovde mnogo puta citirao i u strane branilaca i u strane punomoćnika. Onda se postavlja pitanje zbog čega tužiocu treba četiri svedoka saradnika, a od toga bih podsjetio da su imali jednog svedoka saradnika koji je bukvalno u zadnjem momentu, kako to reče advokat Aleksandar Popović, ubačen kao neka zamena. Ja se s tim ne bih složio, ja bih rekao da je on ubačen kao poslednji četvrti stup koji je trebao tužioče u optužnicu da potrži na sve četiri strane. Taj četvrti svedok saradnik je bio klasičan ponavljač. Zašto kažem ponavljač? To su ovde već izneli branioci, čovjek koji je prvi put konkurisao, pre toga se malo Femka ovde pričao nam je, ja sam mali čovjek, babe, žabe, krokodili. Ispričao to što je imao i pao na ispitu. Onda mu je data šansa, kao što se daje šansa osnovcima, da ne mogu da završe školu u roku, pa im kažu u avgustu ideš na popravni. Tako i on išao na popravni. Pa je onda učio gradivo, slušao ovde na pretresu, čito bubo, transkripte i tako dalje. I onda je prošao to i mali čovjek je postao svedok saradnik. Ako uzmemo da svi koji učestvujemo u ovom procesu trebamo da se rukovodimo bar nekim osnovnim zakonskim načelima, nekim osnovnim moralnim formama, pre svega prema samom životu i prema samoj logici, kako je to rekao advokat Petronijević, onda se postavlja pitanje zbog čega je veće kao veće prihvatilo to da pred sam kraj završnog postupka dodeli status svedoka Dejanu Milenkoviću. Ja verujem da ja i ljudi koji nisu prisustvovali svemu tome, to nikada nećemo saznati, mada me ovako iskreno zanima. Ako je već tužilac izneo svoju tvrdnju, odnosno optužio me da sam osnovao zločinačko udruživanje sa ciljem, kako je naveo, da ostvarim svoje političke ambicije koje su za cilj imale da dođem na vlast, zašto nije to detaljno objasnio? Već smo ovde čuli paušalne neke zaključke, eto, to je sve trebalo da se uradi, i onda bi Milorad Ulemek trebao da bude postavljen u ministarstvu poslova na neko važno mesto. Ja vam moram da kažem da sam ja u tom ministarstvu poslova dugi niz godina bio na tom neko važno mesto i da sam s tog važnog mesta otišao onako kako sam otišao i da nisam imao želju da se vraćam na to neko važno mesto. E sad, ako to sagledamo iz jednog drugačijeg ugla, gde se ovde kaže da je cilj ubistva pokojnog premijera, između ostalih, a vidim da je tužilac pokušao da navede više nekih motiva, a ti motivi su tokom ovog procesa imali mnogo amplituda padajućih i uspinjućih, u kome tužilac kaže da je jedan od tih motiva bio razlog dolaska na vlast. Ja ne znam da li je tužilac poverovao u sve one kuluarske priče iz žute štampe koje smo mogli da čujemo ovde, ne znam, i na suđenju i iz medija, da je, ne znam, Đura alias Mutavi trebao da bude ministar finansija, Dušan Spasojević ministar spoljnih poslova i tako dalje i tako dalje. Ja stvarno ne znam da li bilo ko u ovoj državi može da poveri u tako nešto.
Ovde takođe u ovoj optužnici kao krivično delo nama se na delo, odnosno na dušu, da tako kažem, stavlja terorizam. O tome je već govorio gospodin Petronijević, ja bih samo rekao nešto iz drugog ugla. Opšte je poznato da terorizam kao terorizam ima svoju, pre svega, političku pozadinu i svoj politički nastavak. Ako se neko bavi terorizmom, on te svoje terorističke akcije želi da iskoristi u smislu nekog daljeg političkog angažovanja ili ostvarivanja nekih političkih ciljeva. Mi ovde ni u jednom elementu nismo videli koji su to faktori i koji su to, da kažem, subjekti na ovoj optuženičkoj klupi, uključujući i mene, imali bilo kakve političke ili neke druge ambicije sa ciljem dolaska na vlast. Kako smo mi to trebali da ugrozimo državni i ustavni poredak, da zbacimo tadašnju vlast i da dođemo na njihovo mesto? Ko je to trebao da uradi? Ja, Milorad Ulemić? Ja moram da kažem ne. Iz prostorog razloga, zato što mi pod broj 1, vlast nikada nije zanimala, za vlast nisam sposoban i ne smatram sebe ni toliko pametnim ni sposobnim da bi mogao da dođem na vlast i da vodim jednu državu. Svi se sećamo 5. oktobra i svi znamo kako je 5. oktobra izvršen prevrat. Ovo spominjem samo radi jedne paralele. Pa onda znamo da su za jedan prevrat potrebni ekonomski resursi, a znamo 5. oktobra ko je dao te ekonomske resurse, da su oni dolazili u inostranstvo, da su te pripreme bile dugoročne i od strane možda najboljih svetskih stručnjaka. Svi znamo da je za prevrat vlasti potrebna sila. Ta sila 5. oktobra je bio narod, koji je skupljen onako kako je skupljen i koji je uradio ono što je uradio. Svi znamo da je za jedan prevrat u jednoj državi potrebna jedna određena struktura ljudi koja ima osnovno političko znanje i koja bi to političko znanje kasnije iskoristila kada dođe na scenu ukoliko taj prevrat uspije. I svi znamo koji su to ljudi bili, taj DOS, i svi znamo kako je to išlo. I sada mi ovde u optužbi tužioca hoćemo da napravimo prevrat. Ko hoće da napravi prevrat? Milorad Ulemek, Dušan Spasojević, Mile Vuković, tamo neki likovi koji se spominju uz njih, i mi hoćemo da napravimo prevrat. Takođe, tužilac je tu spomenuo da to treba da se uradi uz pomoć jedinice za specijalne operacije. Međutim, ja ovde nisam niti video, niti čuo nijedan jedini dokaz da jedinica specijalne operacije na bilo koji način učestvovala ili trebala da učestvuje u tom famoznom prevratu. Ako neko misli da 200 pripadnika bilo koje formacije, nebitno, može da izvrši prevrat u jednoj državi, pa ja kažem da je to nemoguće. Pa taman to bila i banana država. Jer da jedinica specijalne operacije imala u planu da izvrši prevrat i da imala u planu da bilo šta uradi u tom nekom post periodu kada je ubijen pokojni premijer Đinđić, zašto to nije uradio? Neki će da kažu, pa zato što je uvedeno vanredno stanje. Molim vas. Ja moram postaviti jedno pitanje, iz tog pitanja da izvučem paralelu sa onim famoznim protestom iz novembra meseca 2001. godine. Ako smo tada čuli u ovoj sudnici mnoge svedoke koji su rekli da prilikom tog protesta
Država je bila nemoćna zbog toga što niko nije imao da se suprostavi toj jedinici. Ja onda moram da se zapitam ko je eventualno mogao da se suprostavi toj jedinici dve godine kasnije, kada znam da su za te dve godine učinjene veoma velike reforme u vojsci Jugoslavije, koja je već tada počela da pada na kolena, da je policija praktično bila privatna prćija određenih ljudi, kako iz Demokratske stranke, tako i Dušana Mihajlovića, i sigurno se jedinica specijalne operacije, da je htjela da vrši bilo kakav prevrat, ne bi uplašila one dve kante od aviona koje je poslala vojska da nam preleću centar. Kao oni su nas plašili. S druge strane, ni jedan pripadnik jedinice specijalne operacije nikada, ali kaže nikada, ne bi upotrebio silu protiv bilo kog pripadnika druge oružane formacije Republike Srbije. Kao što to nije bio cilj ni tokom protesta 2001. godine, tako to nije bio cilj ni posle 12. marta 2003. godine. Ovde je očigledno tužiocu i svima onima koji su možda, kažem možda, a mogu to samo da pretpostavljam, bili njegovi mentori za pisanje ove optužnice. I kada ovo izgovaram, ne obraćam se lično gospodinu Jovanu Priliću, nego se obraćam tužilaštvu kao instituciji. Verovatno su oni u nedostatku pravih razloga koje ovde nismo uspeli da utvrdimo, krenuli u tu jednu priču kako se spremalo veliko zlo i kako su to zlo trebali da urade ulica, banda i jedna formacija koju ovde tužilac nazvao paravojnom formacijom, o čemu ću reći nešto kasno. Kada je već tužilac govorio o tom zločinačkom udruživanju, onda moram da se zapitam zbog čega u optužnici nije tačno precizirano kada je to zločinačko udruživanje formirano. Koga je formirano? Kad? Na kom sastanku? Ko je prisustvovao tom sastanku? Koji su bili ciljevi i smernice date na tom sastanku onima koji su eventualno prisustvovali na tom sastanku? Pominje se period gde tužilac kaže u vremenskom intervalu kraj 2002. početak 2003. Pa se onda u istoj optužnici pominje da je ta banda, odnosno zločinačko udruživanje, formirano u periodu početak 2000. godine. I tu je sad ta nejasnoća, bare meni, kada je to zločinačko udruženje formirano. Takođe, tužilac me optužuje da sam organizovao atentat na pokojnog premijera Đinđića, zbog toga je se plašio hapšenja. Ali ja moram pitam kog hapšenja. Ja koliko znam, ja sam do tog famoznog 12. marta bio primeren građanin ove države. Mnogi su me nazivali i gospodinom. Sva vrata u ovoj državi su mi bila otvorena. I nisam imao nikada nikakvih problema sa zakonom. Kad god je traženo to od mene, a bilo je slučajeva kad je traženo, ja sam se uključivao i pomagao kako državnim, tako i bezbednosnim strukturama ove države da reše problem za koji su oni smatrali da ne mogu da reše i tada angažovali mene. Što se tiče samog tog hapšenja, ja moram da postavim stvari i na jedan drugačiji način. Da uzmemo ovako. Kao što sam već rekao, znači tužilac kaže da sam ja bio vođa te grupe, bande i tako dalje, se ne ponavljam. S druge strane imamo ovde izjave i svedočenja ljudi kao što su Milan Novaković, Prodrug Milović,
Dušan Mihajlović i tako dalje i tako dalje, koji su ovde na ovom pretresu utvrdili da nisu imali nikakvih saznanja da se ja bavim bilo kakvim kriminalnim radnjama, da ja nikada nisam bio ni na kakvim merama, da nisam bio praćen, da nisam bio prisluškivan, da policija nije imala nameru da preduzima nikakve mere protiv mene. I onda je sad postavlja pitanje, ako imamo jednu drugu izjavu Rodoljuba Milovića, koja je data na ovom pretresu, u kojoj on kaže, mi smo znali za aktivnosti Dušana Spasojevića, da se on bavi kriminalom i tako dalje i tako dalje, i mi smo ga nadgledali posle onog famoznog Pariza od 2001. godine. Onda se postavlja pitanje, ako je Dušan Spasojević bio pod merama, operativnom obradom i svim ostalim radnjama koje se primenjuju u takvim situacijama od 2001. godine, kako to da ni u jednom momentu sva ta struktura policije, službe i tako dalje nije mene zapazila ni u jednoj jedinoj kriminalnoj radnji. Kasnije, Milan Novaković u svom iskazu kaže na moje pitanje da li sam ja ikada bio praćen, prisluškivan i tako dalje, tako dalje, da se bavio kriminalom. On kaže, ne, nismo imali takve saznanja, to smo saznali u toku istrage od svedoka saradnika. Pazite, molim vas. Ja ne znam da je u toku istrage bilo ko postao svedok saradnika. Dakle, mogu samo da zaključim da su oni već tada, ti famozni svedoci saradnici, bili pripremani da daju određene podatke i informacije koje su očigledno odgovarali i tužilaštvu i svima onima kojima je odgovaralo da ova optužnica bude napravljena ovako kako je napravljena. Postoji jedna izreka u kojoj se kaže da ako želite nekoga da uništite, onda mu prvo uništite ime. I bojim se da se to upravo desilo u mom slučaju. Da sam ja bio podoban, nisam bio podoban, ne znam i neću da ulazim u to, neko verovatno zna. Takođe na moje pitanje Rodoljubu Miloviću, da li je Ubo Pok ikada posumnjao da se ja bavim nekakvim kriminalnim delima, on odgovara, da, primetili smo vas da dolazite u Šibenik. Hteo da mu kažem dobro jutro Kolombo, pošto su i mala deca u Zemunu i Beogradu znala da ja dolazim povremeno u Šilerovu ulicu. U ostalom, ja sam o svim tim dolazcima detaljno ovde i iscrpno objašnjavao kada sam davao svoj iskaz posle svoje predaje. Je sad, ako smatramo da su ti dolazci u Šilerovu ulicu bili nekakav dokaz da sam ja kriminalno umešan u nekakve radnje u ovom gradu ili u ovoj državi, onda, pravo da vam kažem, ne vidim da je u istrazi potegnuto bilo kakvo pitanje i svih onih drugih koji su dolazili u Šilerovu ulicu, a koji su ovde pominjani na ovom pretresu, i koji su, za razliku od mene, koji sam bio običan penzioner i običan građanin, tada u to vreme bili na visokim državnim funkcijama. Što se tiče famozne priče o Hagu, da je ova akcija nazvana Stop Hagu, tu sam opet malo zbunjen, jer tu se onda pojavljuje valjda još jedan motiv. Dakle, nije samo motiv da sam ja hteo da ubijem pokojnog premijera, taj da sam imao političke ambicije, da sam hteo da dođem na vlast i tako dalje i tako dalje. Već je motiv bio i Hag. Gde se pojavljuje taj Hag? Taj Hag se prvi put pojavljuje u onoj famoznoj izjavi o kojoj ovde je bilo dosta reči, ja neću komentarisati tu izjavu, Zvezdana Jovanovića, gde je tu navodno dat naslov te akcije Stop Hagu. Molim vas. Da li je ikada utvrđeno
da je ikad povedena bilo kakva akcija koja se zvala Stop Harač. Čuli smo ovdje nekakve priče da su, ne znam, trebali da se lepe plakati po gradu, da se drže tribine i tako dalje i tako dalje. Znate šta? Ako vi organizujete ubistvo najvećeg predstavnika države, pripremate jednu takvu akciju, pa ne možete da poslije tog ubistva za 5 minuta spremite sve to i krenete onda da propagirate te neke vaše ideje. Pa da ako radite jednu takvu stvar koja se zove atentat i ubijate predsjednika vlade, valjda onda imate spremne neke planove, ciljeve, neke ljude koji stoje iza vas, neku organizaciju koja će posle krenuti u realizaciju svih tih planova. Ovdje koliko vidim, sve se završilo samo na toj rečenici da se ta akcija zvala Stop Haag. E sad, što se tiče Haga, ja ovdje moram da dodam još nešto. Ja za ove 4 godine, koliko sam u zatvoru, odnosno 3, i za ovih 10 godina, od kad je potpisana ta saradnja sa Hagom, ni dan danas nisam video da se iko bilo kada interesovao u pogledu optuženja, bilo mene, bilo i jednog pripadnika jedinice specijalne operacije vezano za Haag. Kao dokaz tomu stoji činjenica da dan danas niti jedan pripadnik jedinice specijalne operacije se ne nalazi u Haagu. Niti Haag ispoljava bilo kakvo interesovanje prema tim pripadnicima. Postojala je neka priča, ne znam, famozni spisak, ovaj onaj, o kojima je ovdje nešto govorio gospodin Mijatović, bivši načelnik, odnosno zamjenik načelnika službe, ali nam je ostao nedorečen. Međutim, u raznim feljtonima, u pravdi, on je mnogo više ispričao o tome nego što je ispričao pred ovim sudom. I tu se zapravo i vidi kredibilitet nekih svedoka koji su ovdje pojavljivali, a koji su više govorili na razno raznim emisijama nego što su rekli pred ovim sudom. Što se tiče razloga koji je ovdje naveden da je gospodin pokojni premijer Đinđić ubijen zbog Haga, a ja moram kažem sljedeće. Gospodin Đinđić, vezano za sam Hag, se nije pitao ništa, nije mogao da utiče ni na koji način vezano za sva ona pitanja koje se postavljala u vezi Haga. Zbog čega? Svi oni koji su pratili tu tematiku dobro znaju da je pristup i saradnju Haškom tribunalu potpisao pokojni predsjednik tadašnje Jugoslavije Slobodan Milošević. Dakle, svi oni koji su nasledili njega u državnim strukturama vlasti su samo mogli tu politiku, odnosno taj potpis, da slede. Neki su to htjeli da slede sa malo više odobravanja i dodvoravanja onima od preko, neki su to malo kočili, tim kočenjem prikupljali nekakve svoje političke poene, ali koliko danas vidimo, svi su je sledili. I svi su izručivali ljude u Haag. One ljude koji su bili na poternici i koje Haag traži. Tako da, priča da bi uklanjanjem pokojnog premijera bila zaustavljena neka priča o Haagu i da pripadnici jedinice specijalne operacije koji uzgled budi rečeno nikada nisu ni optuženi pred tim tribunalom, ne bi mogli da idu u Haag i notorna budalaština. Zato što vidimo to iz činjenica da i posle tragične smrti pokojnog premijera u Haag je otišlo mnogo više ljudi, nebitno pod kojim okolnostima i pod kojim uslovima, nego za života i vlasti pokojnog premijera.
Vezano ono što mi je dužnost i obaveza da kažem, a to je o optužbama i svim onim razlozima koji su navedeni u optužnici, kako zbog čega sam ja hteo da ubijem pokoruptu mjera. Ja prvo nisam imao niti jednog razloga, niti bilo kakvu nameru, da ubijem ne pokojnog premijera, nego bilo koga u ovoj državi. Niti da navodim na bilo koji način tom čoveku, Zoranu Đinđiću, jer slobodno mogu da kažem da sam s tim čovekom bio u prijateljskim odnosima. Ja ne mogu da kažem da sam bio prijatelj sa njim, ali sam sa njim imao prijateljske odnose uz obostrano poštovanje. Ti odnosi su nastali 5. oktobra, a svi znaju kako su nastali i ne želim o tome da pričam. I to uzajemno poštovanje je trajalo do samog kraja, odnosno do 12. marta. Ne mogu da razumem da su ovde neki najbliži saradnici pokojnog premijera, a ne znam iz kojih razloga, pokušali da minimiziraju odnos mene i premijera tako što su ovde pred ovim sudom davali lažne iskaze. Govorim pre svega i o Bebi Popoviću, i o Čedomiru Jovanoviću, i o Zoranu Januševiću, koji su se izdavali za velike prijatelje pokojnog premijera. Govorim i o saradnicima pokojnog premijera, Biljani Stankov i Aleksandru Beljiću, i ne mogu da shvatim da su ljudi za koje smo ovde čuli da se celog života kleli u pokojnog premijera, dozvolili sebi da slažu. Da li su oni slagali da bi zaštitili integritet pokojnog premijera zbog toga što je u meni napravljena takva jedna fama i zbog toga što se ja nalazim kao prvo optuženi na optužnici da sam organizovao ubistvo pokojnog premijera, ja ne znam. Ali ja samo mogu da kažem da s tim svojim su lažnim iskazima, a ne znam na čiji nagovor, su samo naneli štetu kako u ovom procesu, tako i utvrđivanju istine. Ne mogu da se upuštam u nekakvu detaljnu analizu ovog procesa, jer bi se ponavljao, jer su to već uradili i branioci koji su već izneli svoje završne reči. Ali moram samo da dodirnem na kratko one delove ovog procesa u kojima sam ja pominjan na ovaj ili na ovaj način. Mi ovdje imamo jedan fenomen koji ja zovem, a to je fenomen takozvanog pokušaja atentata kod Hale Limes. Naime, kada se desio taj saobraćeni prekršaj, a namjerno kažem saobraćeni prekršaj, zbog toga što je i tada i sada to zavedeno kao saobraćeni prekršaj, bar u zvaničnim papirima, i što tada i iz tog perioda ne postoji ni jedan jedini dokument, službena beleška ili nešto drugo, da je to zvaničeno kao pokušaj atentata. Ovdje su svedočili svedoci mnogi koji su na pitanje da li bivšeg predsjednika veća ili vas kao predsjednika ovog veća odgovarali da su oni odmah znali da je to bio pokušaj atentata. Međutim, sve one činjenice koje se dešavale u tom narednom periodu demantuju te njihove tvrde. Ja moram da citiram ovde izjavu gospodina Mileta Novakovića, jer je ona vezana za tvrdnju takozvanog atentata možda najupečatljivije. Citiram njegov odgovor koji mu je postavio na pitanje koje mu postavio gospodin tužilac. Kaže, sedeo sam kod generala Vukića
Ne bih mogao da se setim kojim povodom. Kada je tog dana ministar zvao i otprilike, ne znam šta tačno reče, ali otprilike razgovor je išao, dok si ti tu kao piješ kafu i zezaš, eno ti pokušali da ubiju premijera. I prenosi mi i vidiš o čemu se radi. Lukić zove sekretarijat u Beogradu. Verovatno, odmah i oni mu prenose i on zapisuje da se radi o Milenković Dejanu. Mislim da je ulica bila Lovačka 11, njegova adresa. Za Lukića to ništa ne znači. Za ove koji su mu prenosili, to ništa ne znači. Za mene veoma znači. Ja sam odmah reagovao i rekao, javi Bagzi, molim vas. Znači, on je reagovao, javi Bagzi. Srpski Sherlock Holmes je odmah krenuo u akciju. A sad ćemo da vidimo i u kakvu su akciju su nastavili. Dalje. Navodim da je to isto, tu tvrdnju, da je to bio pokušaj atentata, ponovio i na ovom pretresu tvrdio i Rodoljub Milović. Znači, druga perjanica u pokratali. Milan Popović, načelnik drugog odelenja za suzbijanje imovinskih delikata. Starešina u gradskom suku Branko Božić, koji je takođe ovde saslušan. Dušan Mihajlović, da je za to znao po izjavi Mileta Lukovića, Mileta Novakovića, general Lukić, Zoran Janjušević, koji čak šalje poruku Banja Luku, obaveštava obezbeđenje o nekim saznanjima do kojih su došli. Moli obezbeđenje da se to ne prenese odmah pokojnom premijeru, već da će ga on sačekati na aerodromu i objasniti mu i tako dalje. Da ne širim dalje. Dakle, svi oni znaju da je to bio pokušaj atentata. Molio sam. Pokušaj atentata na premijera jedne države. Šta se dešava dalje? Imaju u rukama navodnog atentatora, Dejana Milenkovića, koga već je poznato zaustavlja obezbeđenje, predaju ga saobraćajnoj policiji, odvode ga u saobraćajnu policiju, uzimaju mu podatke, utvrđuju da nešto nije u redu sa papirima, tante, mante, on zove šefke, ta šefke dolazi, daje mu pare, telefone i tako dalje, i oni ga puštaju. Igrom slučaja, pošto je Milan Novaković rekao jao i Bagzi, oni ga ponovo vraćaju sa bankina autoputa u stanicu policije. Tada dolazi operativa gradskog SUP-a. Dolazi BIA. I šta oni pričaju s njim? Da li pričaju o tom famoznom pokušaju atentata? Ne. Oni pitaju šta radi Dušan, šta mi se sad dođe Legija da nas gađa zoljama, i tako dalje, i tako dalje. Tog učesnika takozvanog atentata odvode u pritvor. Ali, upišu prijavu za falsifikat. Dozvolu. Čak ne znaju ni kakvu prijavu da mu napišu, onda idu u tužilaštvo, da ih tužilaštvo posavetuje kakvu prijavu da mu napišu, da bi mogli da ga zadrže u pritvoru. I tužilaštvo ih je posavetovalo tako kako ih je posavetovalo i on ide u Bajbukanu. Tamo provodi 4 dana. Izlazi, a da to niko ne zna, upravnik CZ-a javlja Miletu Novakoviću i Milan Novaković kaže, kad se sad nisam šlogirao, ali Bagzi odlazi, nestaje. To je dakle još jedna indicija za policiju da tu nešto nije u redu. E sad, danas posle 4 godine postavljamo sebi pitanje da li je iko ikada utvrdio ko je, kako i pod kojim okolnostima pustio Dejana Milenkovića iz pritvora. Ja nisam neki stručnjak u tom pravu, ali ja mislim da je to moglo se utvrditi sa 3 telefonska poziva. Upravnik zatvora, ko je njemu javio, ako mu javio tužilac, koji tužilac, onda se ode od tužilaca, pa se pita ko je njega zamolio ili mu naredio ili šta već da pusti Dejana Milenkovića,
I eto nama istine ko je pustio da javim. Da li je to neko utvrdio? Nije. Zbog čega? Ne znam. Mada imam svoje mišljenje, nikog nije ni bilo briga. Idemo dalje. Dakle, tog dana je utvrđeno da je bio pokušaj atentata na pokojnog premijera. I šta se dešava? Ne dešava se ništa. Zašto se ne dešava ništa? Zato što ni u jednoj instituciji, u ministarstvu, upravama za obezbeđenje, nisu održani vanredni sastanci. Nije napravljeno neko poluvanredno stanje u njihovim krugovima, da se ispita šta je bilo, kako je bilo, zbog čega je bilo, koji su propusti, šta dalje treba uraditi, da li treba dići stepen bezbednosti na nivo 1 i tako dalje i tako dalje. Ne, ne radi se ništa. Radi se to da kada obezbeđenje pokojnog premijera odlazi u 29. novembar da da izjave, oni ih malte ne tamo iznakušavaju i pokušavaju da im uvale izjave kako oni hoće. A to smo ovde čuli od malog Milana Verujovića, on je to detaljno opisivao da nije hteo da potpisuje te izjave jer nisu bile onakve kako je bilo činjenično stanje i kako su oni napisali. Dakle, zaista jedan strašan trud i potreba da se razotkrije šta se to desilo kod Hale Limes. Šta radi BIA? Ne radi ništa, odnosno, pardon, radi. Isključuje kamere na vladi Srbije. Da li je neko pojačao obezbeđenje pokojnom premijeru? Da kažem pojačao obezbeđenje, onda ne mislim na lično obezbeđenje. Jer smo ovde čuli da su ti momci dali sve od sebe, ali samo oni su dali sve od sebe. Da su radili bukvalno 24 sata u 2-3 smene da bi to obezbeđenje bilo pojačano. Međutim, svako onaj ko se razume u sistemu obezbeđenja može ovdje da vam kaže da je samo obezbeđenje i taj krug ličnog obezbeđenja zadnji prst. Da je glavno obezbeđenje neke važne ličnosti, pre svega obaveštajni i kontraobaveštajni rad. Da li je neko preduzeo bilo šta po pitanju obaveštajnog i kontraobaveštajnog rada? Pošto je Milen Novaković rekao da Bagzi zna, odnosno da on zna kojim strukturama pripada Dejan Milenković, da li je pokrenuta bilo kakva istraga u pravcu, bilo surčinskog, bilo tog takozvanog zemunskog klana? Da li se krenulo sa hapšenjem? Da li se krenulo sa nekakvim ispitivanjem? Da li su izdate poternice? Pazite, molim vas, pokušaj atentata na premijera. Ili je neko smatrao da to ne treba da se radi, kao što i nije rađeno. Ovde smo takođe čuli objašnjenja na te okolnosti i na mnoga pitanja koje smo mi postavili svim tim akterima koji su svedočili o tom događaju. Šta smo saznali? Ništa. Nismo mogli da saznamo zbog toga što su oni jedni drugima prebacivali vruću peglu, što su sebe hvalili kako su sve preduzeli, a nismo znali šta su preduzeli, jer ništa nije ni preduzeto. Oni su svi bili nagrađivani posle 12. marta, kako činovima, tako položajima, parama. Oni su sebe tapšali po leđima po sistemu ti meni Vojvodo, ja tebi Serdare. Da li je osim one nesrećne Koraćeve komisije pokrenuta bilo kakva anketa? Da li zasedela bilo kakva komisija po državnim strukturama tipa BIA, MUP, peta uprava, šesta uprava, da utvrdi gde je nastao propust u obezbeđenju premijera. I zbog toga se slaže sa gospodinom Goranom Petronijevićem da je pokojni premijer doveden na streljanje. On je doveden. Jer nikoga nije bilo briga da posle tog famoznog 21. februara preduzme bilo kakve mere zaštite. Ajmo sada da pogledamo šta se to desilo kod Hale Limes. O ovome je već govorio advokat Krsta Bobot i ja ću se truditi da ne ponavljam, da ne bi zamarao.
i da ne bi smarao nikog u ovoj sudnici. Ali kad pogledamo ono što je ovde na ovom pretresu govorio Dejan Milenković, kada pogledamo šta su ovde govorili Milan Veruović, Miladin Veruović, Aleksandar Bjelić, onda ovde očigledno dolazimo u jednu veliku zavodu. Opet kažem, tada, iako su svi govorili da je to bio pokušaj atentata, to je tretirano kao prekršajni saobraćaj. Ovde moram da pomenem još jednu stvar. Naime, u svojoj izjavi mali Dušan Kosmanović kaže da sam u toj celoj priči i ja lično imao ulogu. Ta uloga se sastojala iz toga što sam ja trebao da budem u borbenim kolima i da dajem, kako se to ovde više puta ponavljalo, nekakvu automatičarsku podršku zajedno sa Miletom Lukovićem i Sretkom Kalinićem. Kasnije smo mogli da vidimo po medijima sve one skice i šeme gde su prikazivana ta vozila koja su bila, ne znam, ide kamion, bagzi, pa onda pucači su, ne znam, kod hale Limes, vozila idu iza, a s druge strane imamo dva vozila u kojima sam jednom, navodno, trebao da budem ja, Milan Luković, Sretko Kalinić. Međutim, u onoj famoznoj izjavi Zvezdana Jovanovića, Zvezda Jovanović tvrdi da su Milan Luković i Sretko Kalinić trebali da budu njegova navodna podrška i da se nalaze na onom mestu i onom uzvišenju odakle je navodno trebalo da se puca. To je to jedan mali element kako su te izjave veoma složne i kako one upućuju na prava dešavanja koje su trebala da se dogode. Samo kratko citat vozača Aleksandra Bjelića, iako je to spomenuo gospodin Bobot. Znači, vozilo je naglo skrenulo u levu traku prema meni. Znači, levo, desno. U levu traku. Gađalo me otprilike u prednji desni kraj. Ja sam ukočio i okrenuo i zaobišao to vozilo sa desne strane. Neću čitati celu izjavu, jer ona već pročita. Dalje. Milan Veruović, pratilac u VIP vozilu, u prvom vozilu u samog premijera. Kad smo prošli Sava centar, negde u pravcu hale Novo Beogradski Limes, ugledao sam kamiončić, da ga nazovem, koji se nalazi u trenutku kad sam ga ja video ni u žutoj, ni u srednjoj traci. Znači, između žute i srednje trake. Imao sam utisak da hoće da se zustavi, mi smo već prilazili tom vozilu. U tom trenutku, kada smo na nekih, ne mogu tačno da ocenim koliko metara, ali u trenutku kad smo prilazili tom vozilu, kamion je naglo skrenuo iz te, kažem, žute trake u krajnju levu traku. I samo zahvaljujući vozaču koji je refleksno odreagovao u tom trenutku, mi smo uspeli da izbjegnemo siguran sudar sa tim kamionom, vozač je naglo prikočio, a zatim desnom stranom obišao kamion. Isto to govori i Miladin Verović, pratilac iz drugog S vozila. Neću čitati celu njegovu izjavu, samo moram da kažem da je on izjavio. Taj kamion je iz srednje trake naglo skrenuo u levu traku, faktički je trebalo da dođe do sudara i u daljoj izjavi kaže, kad je prošao prvi auto, drugi auto, mi smo ga obišli sa desne strane. Zašto ovo pričam? Pa ovo govorim i citiram zbog toga što poslije toga imamo izjavu Milenkovića, koja se na neki način razlikuje iz izjave koju je dao u istražnom postupku, ali pošto to ne smem da pričam o tome, onda neću pričati o tome, ali se ona razlikuje od izjave u istražnom postupku. I onda on opisuje svoje viđenje tog događaja. Video sam veliku prašinu iza mene, kako su kola. Pošto su kola išla mnogo brzo, ja sam pogledao u retrovizor i verujte mi da sam se uplašio. I onda sam skrenuo, malo pomerio svoj kamiončić u desno, prema desnoj traci. Tako da je kolona mogla mene da obiđe sa leve strane. Znači, tu se ništa nije desilo, jer sam se ja uplašio.
tačnije kod hale Limes. Zbog toga sam vidio u retrovizoru da mi je ta kolona udarila i tako dalje, da smo išli zamarili. Šta ovde imamo? A ovde imamo jednu verziju gde najbliže obezbeđenje pokojnog premijera govori o tome kako je taj kamiončić iz srednje trake krenuo u levu traku gde je gađao desni vrh vozila premijera i da je to izbjegnuto samo zahvaljujući sposobnosti vozača i da su ga oni odnisi sa desne strane. S druge strane, imamo Dejana Milenkovića, koji opisuje isto taj događaj, na jedan sasvim drugačiji način, i koji kaže, iz leve trake pomerio sam se u desnu traku i propustio ih da prođu sa moje leve strane. E sad, ako uzmemo da je recimo Dejan Milenković u pravu, a očigledno da jeste, pošto tužilac izgleda više veruje Dejanu Milenkoviću, svoj perjanici, u svim mojim procesima, nego ljudima koji su bili uz premijera, onda se postavlja pitanje, koji je to prekršaj napravio Dejan Milenković ako se pomerio iz leve trake u desnu i propustio kolonu premijera da prođe? Kako i na koji način je on ugrozio bilo koje vozilo premijera ako se iz leve trake premestio u desnu traku? Znači, on ih je pustio da prođu. Ja ne znam čiji će se ovde navod i iskaz ceniti, to je na vama, ali smatram da je ova priča trebala da bude razrešena do potpunog kraja, da smo ovde trebali da suočimo i gospodina Milenkovića, i gospodina Verovića, i gospodina Bjelića, jer su oni bili direktni akteri u toj priči, i da ovde raspetljamo šta se zapravo desilo. Jer ja koliko znam, dve istine ne mogu da postoje. Znači, samo neko od njih može ovde da bude u pravu. Ja vidim da tužilac navija za Bagzi, ne samo u ovom ovde delu, nego u celoj ovoj optužnici. I da na jedan strašan način omalovažava te momke iz premijera, iz obezbeđenja pokojnog premijera. Ali o tome ću reći nešto kasnije. Naravno, tu ima i nastavak. Nastavak priče da je ta kolona trebala da bude zaustavljena i da je ona trebala da bude gađena sa zoljama, kako je to već opisivano i u odbrani Željka Tojage, a to je opisivao i gospodin Petronijević. E sad, ja ovde moram se zapitam. Osim izjava okrivljenog Krsmanovića koji se brani ćutanjem, Bagzija, koji je ovde svedok saradnik, Zvezdana Jovanovića, koji je u svojoj famoznoj izjavi i na ovu temu nešto govorio, mi nemamo za ovu priču nijedan jedini materijalni dokaz. Šta se ovde dešava? A dešava se to, recimo, da se ovde pominje u celoj ovoj priči famozni stan desetka, u kom je napravljen kompletan dogovor. Znači, dogovor od A do Š, kako treba da se izvede ova akcija. Pazite, molim se. Znači, nije ovo samo akcija običnog sudara, ovo je akcija koja je trebala po navodima optužnice i po navodima svedoka saradnika da ima veliki broj učesnika. Znači, taj dogovor, po meni, je trebao da bude jedan opširan dogovor na kome su svi učesnici morali da znaju svoje mesto, svoju ulogu, vezano za taj dogovor je morala da bude prikazana, izmerena, kompletna minutaža cijelog tog događaja, da bi taj događaj uopšte mogao da se odigne. A mi ovde imamo šta? A mi ovde imamo sledeću priču. Imamo priču da su u tom famoznom stanu desetka prisustvovali svi oni koji su trebali da učestvuju u ovom događaju. To su reči Kosmanovića, to su reči Dejana Milenkovića. Da su ti dogovori trajali dva dana. Da sam u tom stanu, čak i ja, došao u jednom momentu, mada me nisu videli ni Kosmanović, ni Milenković, već me tu pomenje samo Zvezdan Jovanović u onoj njegovoj famoznoj
izjavi, gde smo se dogovorili da treba da se ide jedan na jedan, a to se dešava posle tog navodnog propalog pokušaja atentata. Mi smo ovde videli da taj stan, odnosno dokaz stana broj 10, nije izveden do samog kraja ovog postupka, iako je bio u spisima predmeta, i izveden je kad je to predložila odbrana. Videli smo i kakvi dokazi postoje za taj stan. Dakle, imamo 10-12 ljudi koji borave u tom stanu, dogovaraju se, pričaju ili šta već rade ta dva dana. Imamo policijski uviđaj koji je obavljen u tom stanu, u kome nemamo ni jedan jedini materijalni dokaz. Ovde smo saslušavali, da kažem, oca i sina Oparušić, koji su nam objasnili kako je došlo iz iznemljivanja i tako dalje do policije, koja je ušla u taj stan. I osim tih iskaza i onih šest slika koje prikazuju samo pet fantomki koje su nađene po čudnim okolnostima u tom stanu, nemamo ni jednu jedinu sliku stana koji, koliko smo uspeli da saznamo od ovih Oparušića, ima oko 120 kvadrata. Mi smo na ovom pretresu prikazivali slike mnogih stanova koji su detaljno slikani, obrađivani, uzimani otisci, razvaljivana vrata, ne znam ja šta je rađeno sve, beleženi dokazi, pravljen uviđaj i tako dalje i tako dalje. To su stanovi u kojima su se krili svi oni ljudi koji su bili na hotelici. A vezano za stan 10, u kome se u istrazi došlo do saznanja da se u tom stanu odigrao glavni dogovor za pokušaj atentata Hale Limes, nemamo ništa. I imam čak jedan utisak da je taj dokaz na neki način prikrivan i da se nije trebalo prikazati na ovom pretresu. Ja ne sumnjam da bi vi kao veće to prikazali, pošto je bio kao u spisima, ali sam iskreno očekivao od strane tužioca da prikaže taj stan. I da nam tužilac kaže, gospode, u ovom stanu, po izjavi Dušana Krsmanovića, po izjavi Zvezdana Jovanovića, u izjavi Dejana Milenkovića se odigrao glavni dogovor pre pokušaja atentata na pokojnog premijera. A za to prilažem dokaze. Te. Ne, to nije urađeno. To je stiljivo prikazano u sudnici broj 2, gde uzgled nije ni radila ova dokument kamera, pa je slike mogu da pogleda onaj ko je htio. I prikazano u ovoj sudnici ponovno. Izvinjavam se na lapsus. Takođe, imamo još jednu interesantnu stvar koja je pratila ovaj slučaj Hale Limes. Zašto sam se ovoliko zadržao na ovom slučaju Limes? Pa zato što je to u početku, u optužnici, najviše potencijal. Te kasnije se to malo izgubilo i pogubilo onog momenta kad je bivši predsednik veća izuzeo iz dokaza onaj famozni film koji je ovde prikazan, a nije uzet kao dokaz, e onda se odjednom Hala Limes onako malo izgubila i zamaglila iz ove priče. Ali o čemu se radi? Svi smo mi bili ovde svedoci da su ovde na ovom pretresu svedočili operativci MUP-a Rade Stevanović i Zlatanović Dragan, koji su dobili zadatak od svojih starešina, i to Popović Milana i Božić Branka, da ispitaju ovaj slučaj. Pre nego što su upućeni na taj zadatak, svi smo ovde čuli da su ti ljudi dobili set fotografija na kojima su se nalazili Vladimir Milisavljević, braća Simović, Dejan Milenković, Miladin Suvajđić, moja ili ti moja malenkost, Milorad Ulemek i još neki drugi ljudi. Kako su nam oni objasnili, te fotografije su uzeli iz njihove fotoarhive drugog odelenja i to su bile fotografije lica, kako su oni to zvali, motornjaci.
Ja nikad u životu niti sam imao veze sa krađom kola, niti sam ikad krao kola. Niti sam ikad u svom životu imao privatne kola. Miladin Suvojčić je lice koje je sa područja Novog Sada. Lice koje nema, odnosno do 12. marta, ili ti do 21. februara, nije imalo nikakav dosije na području Beograda, osim poternice koja je za njim bila raspisana zbog znamo već čega. Dakle, 22. ili 23. ni oni se ne sećaju, pojavljaju se te slike i oni se upućuju da ispitaju situaciju kupovine dva kamiona koja su kupljena na Bubanj potoku od onih likova iz Svilanca i čini mi se kod Beškova. I utvrđuju da je taj kamion kupio Čerkez Drago, odnosno lik koji je imao falsifikovanu, odnosno ukradenu ličnu kartu od Čerkez Draga, koji je po njihovim rečima, oni su dali kako on izgledao, kupio ta dva kamiona, potpisao ugovor i tako dalje. Dakle, oni 22. 23. februara raspolažu sa slikama sa svim slučajno Miladina Suvojčića, koji ovde na pretresu priznaje da je upravo on, taj Čerkez Drago, koji je kupio te kamione. Međutim, niko od tih ljudi nije siguran i niga je sa 100% sigurnošću prepoznao na tim fotografijama. E sad, šta je nas ovde najviše zanimalo? Bar je mene najviše zanimalo. Zanimalo me je to kako i na koji način su jedan dan posle tog famoznog pokušaja atentata operativci drugog odelenja dobili baš te fotografije. Ko je njima dao te fotografije i odakle on izvukao te fotografije? Na taj odgovor nismo mogli da dobijemo pitanje. Zašto? Pa zato što smo ovde imali svedoke, i to Zlatanovića i Stevanovića, na glavnom pretresu 14.9.2004. godine, koji su rekli da su te fotografije dobili od njihovih šefova Popovića i Božića. S druge strane, imali smo ovde kao svedoke i Popovića i Božića, koji su svedočili 6.7.2006. koji su ovde dosledno rekli da su oni upoznati da su postojala nekakve fotografije, ali da nijedan od njih nije dao te fotografije ovoj dvojici operativaca, već da su oni te fotografije dobili, ne znam, tamo iz uprave. Predložili smo i svedoke iz uprave. Čak i gospodin tužilac prihvatio te naše predloge. Svedoci nisu saslušani, ne znam zbog čega, ali nismo mogli da utvrdimo ko i kako je tada dao te fotografije. Što mi na neki način tera da razmišljam da li se već tada, 21. februara, 22. februara, krenulo u priču da ćemo svi mi 12. marta biti na poternici. A kao činjenica i prilog tome, moram da iznesem i sledeću činjenicu koju smo ovde utvrdili na ovom pretresu, a to je da 12. marta su se pojavile fotografije svih lica na poternici, osim slike Miladina Suvajčića. U tom kvadratiću ispod koga je pisalo ime Miladin Suvajčić nije bila slika. I sad ja postavljam jedno pitanje. Ako je policija imala sliku Miladina Suvajčića 22. februara, dakle pre 12. marta, i ako je s njom išla i mahala po Srbiji, ne bi li utvrdila da li je on bio taj lik koji je kupio te kamione, i ako je policija izdala poternicu koju je izdala 2 sata posle atentata, kako onda da se slika Miladina Suvajčića nije pojavila do 17. marta? Nismo to mogli da utvrdimo. Što se tiče samog atentata, na pokojnog premijera Zorana Đinđića na dan 12. marta ispred zgrade vlade Srbije, tek tu ima toliko nelogičnosti i zamršenih činjenica da zapravo ne znamo dakle i da počne. Ovde postoje
I tokom cijela ovog procesa su nas pratile dve verzije. Jedna verzija je bila da je pokojni premijer bio okrenut leđima prema vratima zgrade vlade, a druga verzija je bila da je pokojni premijer bio okrenut anfasi. Za prvu verziju mi ovdje imamo samo veštačenje, odnosno, kako je to rekao gospodin Petronijević, analizu veštačenja veštaka Kuljandića, Dunića i delimičnu analizu iz Viz Bade. U drugoj verziji, dakle u drugoj verziji, imamo žive svedoke sa lica mesta koji su ovde na ovom pretresu bez ikakvog stresa, kako je to ovde pokušano da bude predstavljeno od strane tužioca, ispričali verziju, original, onoj koji su oni prisustvovali. Svako na neki svoj način, što je normalno, ali su nam ispričali jednu verziju. E sada, koje verzije ovde poverovati? Ako poverujemo verziji gospodina Kuljandića i gospodina Dunića, onda je stvar potpuno jasna. Onda, mislim da nismo ni trebali da se smaramo s ove 4 godine i da ovo suđenje ovoliko odugovlači. Ako poverujemo verziji najbližih saradnika pokojnog premijera, ako poverujemo verziji policajca Trajkovića, vozača Simića, e onda se ja pitam ko ovde treba da ide u zatvor? I ko treba da bude na ovoj optuženičkoj klupi ovde? Da li ja, koji 4 godine ovde ponavljam kao magarac i pokušavam da logički objasnim nešto što izgleda neobjašnjivo, ili oni koji uporno guraju svoju priču bez ikakvih, ali kažem bez ikakvih, kako logičkih, tako i materijalnih dokaza. E šta mi ovde imamo kao materijalni dokaz? Da je pokojni premijer bio oslonjen leđima na vrata zgrade vlade. Imamo, pod broj 1, izjavu, famoznu izjavu, stalno je zove famozna, ona je stvarno famozna, Zvezdana Jovanovića, koji kaže, premijer je bio nekako čudno okrenut. Dobro. Ali to ne znači da je on rekao da je premijer bio naslonjen leđima na vrata. Dalje, imali smo ovde gospodina Loleka i Boleka, kako ih ja zovem, u šali, bez namere da vređam, gospodina Dunjića i Kuljandića, koji su ovde pokušali da nam objasne. Te su ove strane, te su ove strane, te ovde, te tamo, te su nas vrtali po celoj sudnici, menjajući položaj iz ovoga u onaj, iz onoga u ovaj i tako dalje. Ne bili nekako nabrali i sabrali onaj njihov izveštaj da je to to i to je amin i to je sveto pismo. Ja se s tim ne slažem. A zbog čega se ne slažem? I ja sam isto ovde pokušao da se vrtim po sudnici. Ali ne znam što sam hteo. Nego zbog toga što su me primorali. Čak sam pozvao i komandira da mi bude maneke. Da pokažem na njemu moje viđenje i moje mišljenje zbog čega nije moglo da dođe do tvrdnje koju iznose gospodin Kuljandić i gospodin Dunić. A zašto nije mogli da li? Pa prvo, to je na jedan, kako se to kod nas u ovom demokratskom društvu kaže, izložio gospodin advokat Čabrilo, koji je rekao da li je moguće da čovek koji je pre svega premijer, koji ima povređenu nogu, koji je na štakama, ide leđima i pokušava da me oprostite na izrazu stražnicom ili guzicom da otvori vrata. Pa da li neko može da poveri uopšte u tu priču? S druge strane, sve da je to tako, ako je premijer pokušao na taj način da otvori vrata, evo ja ću vam sad reći šta ne može da se uklopi u celu tu priču.
Iako sam to ovde demonstrirao, bit ću ovoga puta kratak. Ako se premijer popeo na onaj famozni poslednji stepen, koji, kad smo mi, a vi ste bili tu prisutni, izašli na onaj dodatni uviđaj kod vlade Srbije, pa smo zaključili da taj zadnji stepenik nije 40 cm, kako su to tvrdili gospodin Kunjadić i Dunjić, već je taj stepenik 22,5 cm. Ja ne znam koji broj cipela je nosio pokojni premijer, ali sigurno nije nosio 37. Dakle, ako je on stajao na tom stepeniku, poslednji, njemu je pola stopala virilo van tog stepena. Ako uzmemo kao činjenicu i to da mu je bila povređena noga, da je imao dve štake u rukama i da je bio naslonjen na vratu, ja sad moram da otkopčam sako, nemojte da se ljutite, samo zbog jedne demonstracije koju moram da objasnim. Dakle, svi znamo da na sakovu pokojnog premijera nema oštećenja od metka. Ono ne postoji. To oštećenje se nalazi ispod dojke na desnoj strani. Dakle, ako stojim na vratima zgrade u sakovu, otkopčan, jer je morao da bude otkočan taj sako, držim štake i pokušavam da otvorim vrata, bilo stražnim delom, bilo gornjim delom leđa, mada je to nelogično kada imate povređenu nogu koju držite neoslonjenu na pod. Znači, moja pozicija je uspravna. Kako onda je moguće da taj metak koji je došao iz te famozne geprata ne prolazi kroz moj sako? A moj sako stoji ovako. S druge strane, ona tvrdnja koju mi pokušavamo da objasnimo, da je pokojni premijer bio en face prema vratima vlade Srbije i da je koračao prema vratima vlade Srbije, upravo na taj način, i to je jedini način na koji je njegov sako mogao da se pomeri. Jer ako ja držim štake i ubadam štake da bi napravio korak, pravim korak i štake ostaju iza mene, meni se sako pomera. I on ide zajedno sa mojim ramenima u nazad. I tu je došao do tog sklanjanja sakova. Dalje, ako gospodin Dunjić i gospodin Kunjadić kažu da je on pogođen, da sad ne ponavljam koji metkom i tako dalje, koja je sve bila brzina, je to već rekao gospodin Petronijević, i da je taj metak napravio to što je napravio u telu pokojnog premijera, pa zašto onda u njihovom izveštaju stoji da je oštećenje na štaci i na ruci pokojnog premijera, levoj podlaktici, napravio ili metak ili fragmenti tog metka? Znači, to ne može da stoji. Zbog čega ne može da stoji? Ako oni tvrde da u telu premijera se ne nalazi i da oni nisu mogli da pronađu ni jedan jedini fragment raspadnutog metka, taj metak koji je izašao, a znamo gde je izašao, na leđima pokojnog premijera, nije mogao da se raspadne u momentu izlaska do momenta udara u štap. On je jedino mogao ceo da udara u štap. E sad, s druge strane, ovde je objašnjavana ulazna, izlazna rana i tako dalje, i tako dalje. Gospodin Dunjić nam je objašnjavao i to kakvu energiju izlaznu imao taj metak i šta je on sve izneo napolje zbog toga što je sebi pravio prostor, nadimao sve one organe i doveo do svih onih oštećenja u telu pokojnog premijera. E sad se postavlja pitanje, evo zakopaću sad, sad se postavlja pitanje, ako je premijer stajao u vratima, odnosno onom ragastovu vrata
na ulazu u vladu Srbije. Svi znamo, a bili smo na licu mesta, ima zid, imaju vrata, ima drugo krilo, ima stepen. Videli smo koliko je onaj prostor. Videli smo da je onaj zid gde je metak udario praktično veći od 10 cm do samih vrata. Znači, on je čovjek bio u samom čošku. U samom čošku. I Dunić i Kunadić, veštaci, su ovde pokušali da nam objasne poziciju štake pokojnog premijera. I oni su nam objasnili da je ona stojala ovako. Znači, štaka stojala ovako. To sve na sreću ima zabeleženo na ovom snimku i sve je transkriptovano. Veštak i svi iz Badena, koji nije imao tu štaku, nego koristio neku svoju štaku, je pokušao isto to da nam objasni. Zbog čega? Zato što je on analizirao izveštaj Dunjića i Kunadića. Međutim, ovde se postavlja jedno pitanje. Ako je pokojni premijer držao tu štaku ovako, pa čak neka je držao i uz telo, on nije mogao da je drži nazad, zato što su iza njega bila zatvorena vrata, kako to tvrdi optužnica. Onda se postavlja pitanje, kako je moguće da je taj metak koji je ušao u predelu dojke, prošao kroz premijera, izašao na leđima, znači ponavljam, na leđima izašao, udario u štaku koja se nalazila sa strane. I pitanje broj dva, ako je ta izlazna rana bila te veličine, a mi svi ovde dobro znamo kolika je ta veličina bila, kako je onda moguće da u tom malom prostoru ne postoji ni jedan jedini trag krvi, ni jedna jedina kapljica, ni na vratima, ni na zidu. Ja neću da pričam o tome gdje je taj metak mogao da ode. Da li je on bio čaroban, nije bio čaroban. A ću samo podsjetiti sledeće. Da su stručnjaci svi iz Badena rekli vezano za Milana Verujovića, izvinjam se, da je metak koji je prošao kroz njega izgubio 50% kinetičke energije, da je udario u zid, da se rasprso i uradio ono što je uradio. E sad, ako je metak koji je prošao kroz pokojnog premijera, prošao kroz njegovo cijelo njegovo telo, imao je prolaznu putanju, duplo veću, sa mnogo većim brojem kostiju nego kod Milana Verujovića, prošao kroz to telo, on gubi isto 50% kinetičke energije. Zatim, taj metak udara u štaku i tu ima zaustavno gubljenje kinetičke energije. I ako se pritom ta štaka nalazi u samom ćošku od zida i od vrata, gde je onda mogla da ode taj metak? Gde je mogla da izleti ta krv? A svi znamo ovde šta je naveo gospodin Kunadić, koliko je materijala izneo taj metak napolje i kako je to snaga bila. Znači, to je jedno pitanje koje je ovde totalno ostalo nedorečeno, zato što nam nije dozvoljeno da to objasnimo. Zato što se njihova slušala kao Sveto pismo. Mi smo samo imali pravo da postavimo, eto, neka pitanja na koja su oni ponavljali, vrteli nas tu u krug, ali odgovor nismo mogli da dobijemo. I to je suština. S druge strane, po svim slikama i filmu se uviđa, gde se podsjetio i to, da je sva krv koja je pronađena se nalazila na levoj strani gledano u pravcu vrata zgrade Republike vlade. Da se parče štake, o kome ću kasnije nešto reći, nalazilo na prvom stepenju sa desne strane vrata. Na levoj strani nije bilo ni jednog jedinog traga, osim onog famoznog udara metka. Tako da se onda postavlja pitanje. Da li ova verzija gospodina Kunadića i gospodina Dunjića, koju ja logički ne mogu da shvatim, niti životno ne mogu da je shvatim, može uzeti kao zdravo za gotovo.
Dalje, kad smo već kod Gepata, ovdje je mnogo objašnjavano od strane advokata, pa vezano za kancelariju, ne znam, 55, pa vezano za uviđaj, pa vezano za istražnu sudiju, kako tu išlo i šta je išlo, ja neću supuštenu te pravne teme, to ne razumijem. Ali ovdje je zanimljiva još jedna stvar, a to je pitanje rekonstrukcije. Ne ove rekonstrukcije koja nama nije ovdje dozvoljena, odnosno naš predlog nije usvojen da se ona izvede, nego pitanje zbog čega tih dana nije izvršena rekonstrukcija. A ako uzmemo u obzir sljedeće činjenice, policija je uradila uviđaj, izmerila sve parametre, kako oni to kažu, s pomoć stručnjaka i svi zbadeni. Poslije jednog određenog vremena našla je pušku za koju oni kažu da se nalazila u Gepratovoj kancelariji 55 iz koje je pucano. Imala je izjavu atentator koji je priznao da je navodno pucao u pokojnog premijera. Imao je sve ostale aktere, mislim na obezbeđenje i na sve one ljude koji se tamo nalazili i nisu izvršili rekonstrukciju. Ja ne želim da umanjujem, niti da minimiziram bilo koje drugo ubistvo koje se desilo u Srbiji. Jer svako ubistvo je ubistvo, svaki život je svetinja. Ali postavljam pitanje, ako se u ovom važnom predmetu odustalo od te rekonstrukcije, a ovdje smo juče mogli da čujemo da je bio pokušaj nekakve rekonstrukcije, pa je ta rekonstrukcija odložena, zbog čega to nismo mogli da saznamo, jer niko nije znao da nam da odgovor na to pitanje, zašto ta rekonstrukcija nije onda urađena? Kada ovdje Milan Novaković i Rodoljub Milović kažu, ha, Zvezdan je bio oduševljen da nam sve ovdje prizna, pa on je prosto cvile od radosti kad nas vidi. Mi smo mu slali cigarete, pomoranče, sokiće, to je sve išlo fenomenalno. Vesna Radosinović, odnosno Radomirović, kaže u svom iskazu koji je dala ovdje, ja nisam mogla da razumem zašto i kako Zvezdan to radi, jer mi se činilo kao da on razgovara sa kolegama, da je potpuno ravnopravan sa njima, a ne da je optužen i da zbog toga što priznaje to što je navodno priznao, može da dobije 40 godina probije. E pa zašto u takvim okolnostima, kad su sve imali na dlanu, nije izvršena rekonstrukcija? Ili recimo, da podsjetim i ovo, zbog čega su Zvezdana Jovanovića, koji je bio fenomenalno raspoložen da sa njima sarađuje, vodali Buban Potok, Hala Limes i Fruška Gora? Ja bih vas sam pitao jedno pitanje da me poučite, jer bih htio da napravim kratke paralele između tog famoznog filma, izjave Zvezdana Jovanovića i činjeničnog stanja koje mi imamo u ovom slučaju. A ovo vas pitan zbog toga, jer sam juče čuo, znači u završnoj reči gospodina Čabrila, da mi kao optuženi, ukoliko nam to može pomoći, možemo da kao, ajde da kažem, nekakvu pomoć po štapalicu koristimo i delove iz tog filma. I ja vas sad pitam da li smijem to da uradim. Samo radi izvođenja nekih paralela, bez bilo kakvog citiranja ili ukazivanja zašto, kako i zbog čega je napravljen taj. To govorite o filmu na Fruškoj Gori, uviđaj istražnog sudija Okružnog suda u Sremskoj Mitrovici. Govorimo o Buben Potoku, Hale Limes i o... To ne možemo koristiti, to smo izdvojili spise kao dokaz. To ne možemo koristiti. Vidim da ovaj advokat Fukasović i Čabrilo nisu dobili tu zabranu, ali to... Ja ne znam, vi ste dobili transkript, tamo sam pročitala rješenje Vrhovnog suda. U redu je, sve u redu. Nije nikakav problem. Postavit ću onda drugo pitanje, iz drugog ugla. Ako su oni imali taj spektar planova vezano za sve pokušaje atentata, pa zbog čega onda su u tim istražnim radama Zvezdana Jovanovića
vodili samo na Bubanj potok, samo kod Hale Limes i samo na Frušku goru. A nisu ga vodili, recimo, kod Savezne skupštine, a u njegovoj izjavi stoji ta navodna priča kako je to trebalo da se odigra kod Savezne skupštine. I što je najvažnije, i za mene najčudnije, nisu ga vodili u admirala Geprata u kancelariju broj 55. A nisu ga vodili zbog toga, a to je izjava Mileta Novakovića, jer je Zvezdan rekao, pa dobro, nemoj da idemo tamo da ne bi nešto poremetili. Molim se. Pa ko je koga tu vodao? Zvezdan njih ili oni njega? Ko je tu vodio istragu? Mile Novaković i ekipa ili Zvezdan Jovanović? I šta znači to? Šta znači to da ne bi nešto tamo poremetili? Šta je to tamo moglo se poremeti kad je kompletan taj uviđaj vezano za kancelariju Gepratoj broj 55 bio završen 17. marta, a tužila, odnosno istražni sudija Čolić taj izveštaj objedinio za svih 5 dana 18. marta. A svi znamo kada je uzeta ta famozna izjava o Zvezdanu Jovanoviću. I šta je tu moglo se poremeti? Zašto to nije urađeno i zbog čega nije urađeno, ja ovde neću komentarisati, jer sam već na samom početku rekao da nisam neki teoretičar zavera i ne želim ovde da pravim nikakve zavere i insinuacije. Kad smo već kod ove priče kod koja se dešava oko same zgrade vlade, moram da napomenem još jednu ideju, odnosno činjenicu. A to je da smo mi ovde imali, kako ja to zovem, kukaviće jaje koje nam je podmetnuto u vidu izveštaja iz Wiesbadena. Zašto to kažem Kukavić i ja? Pa zbog toga što smo taj izveštaj čekali i čekali i čekali kao Etiopljani kišu. I nekako ga dočeka smo i sačeka smo i preispita smo i ne utvrdi smo mnogo toga. A zašto ne utvrdi smo? Pa ne utvrdi smo zbog toga što sam ja siguran i apsolutno stojim iza ovih svojih reči. Da nekom nije bilo u cilju da mi to utvrdimo. A zašto? I koje nam činjenice na to ukazuje? Mi se sećamo da je Wiesbaden došao ekspresno 13.3.2003. godine. Pritom ne znamo ni ko ih je pozvao, ni zašto ih je pozvao, ali neću o tome su govorili branioci. Dalje, imamo izveštaj da su sve to što su uradili, uradili za dva dana. Ja kažem što je brzo, to je i kusno. A da je to tačno, ispostavilo se i u ovom procesu, kada smo saznali da je istim tim veštacima koji su došli na uviđaj, dakle, govorimo o najeminentnijim stručnjacima iz te sfere na svetu. Znači, možda još ima... Izvinjam se. Molim radnika sudske straže jednoga, neka stane na ovaj ulaz, da ovde sporednite izlazi sudsko veće. Možda imamo još par instituta u svetu koji mogu njima da stanu na crtu. I šta se onda dešava? Dešava se to da ti isti stručnjaci iz Wiesbaden dobijaju od strane naše policije totalno pogrešne parametre. Pogrešne stajne tačke. Pogrešne opise povrede Milana Verovića i Zorana Đinđića. Da li neko može da me ubedi ovde, u ovoj sudnici, da je to bila slučajna greška? Znači, to se nije desilo dva sata posle atentata, pa da kažemo, svi su bili zbunjeni. Jer nije, niko nije bio zbunjen. Ni prilikom vršenja uviđaja, ni u narednim danima. Ceo taj uviđaj je rađen namerno, manjkavo. I to smo ovde mogli da čujemo i od mnogih ljudi koji su svedočili u ovoj sudnici. Zašto?
Ne znam, neću da pravim teoriju zavere, ali činjenice su činjenice. I šta posle toga imamo? Posle toga imamo da oni ljudi izrađuju svoje izveštaje. Po svim tim informacijama koji su dobili. I rade najvažniji deo izveštaja. Kad kažem najvažniji, onda mislim upravo na to, na stajne tačke pokojnog premijera Milana Verovića, na njihove ulazne i izlazne rane, mesto odakle se pucalo i tako dalje, na potpuno pogrešni parametri. I nama se to onda servira. E ja se ovde pitam, ko je mogao i ko je sebi dao za pravo da tim ljudima da pogrešni parametri? Kad se već 12. marta po svedočenju mnogih ljudi koji su prošli u ovoj sudnici, znalo ko je gde stajao, ko je šta radio. Čitavo obezbeđenje je davalo izjave. Milan Verović je 12. marta na operacionom stolu, kad se probudio šoka, davao izjavu dečku. Ipak to je urađeno. Ja neću da govorim o nalazima iz Wiesbadena koji se baziraju na naučnim i tehničkim baznim karakterima. Jer je to nauka. To se ne može pobijati. Ta nauka je napravljena još pre nego što su možda neki od nas i rođeni ovdje. I tu nema šta da se kaže. Ali, moram da kažem sljedeće. Šta smo mi dobili iz tog izveštaja? Dobili smo naučne parametre, koji su takvi kakvi jesu i koji se ne mogu negirati. I dobili smo odgovore na najvažnija pitanja koja nas ovde zanimaju, a odgovori se baziraju na verovatnoći. Zašto to kažem? To kažem zbog toga jer je to činjenica. E to stoji u ovom izveštaju. Govorimo o drugom izveštaju. U kome kaže, na strani 6 i 7 drugog izveštaja, mesto za koga se pretpostavlja da je pucao. Dalje, kada govore o putanji metka, stranica 36-37, drugog izveštaja, govore kao o mogućim putanjama. Dakle, ne kažu to je putanja metka koji je ispaljen sa prozora kancelarije broj 55, koja je išla brzinom tom i tom, po tim i tim uglom udarila pri toj i toj brzini oštećenog Milana Verovića. Ne, oni kažu moguća putanja. Na to moguće, ja ću dobijem 40 godina robije. Moguće. Dalje, kada govore o povredama, oni kažu da povrede verovatno korespondiraju. Znači, oni ne kažu povrede su načinjene iz tog i tog oružja, tog i tog kalibra i onda daju opis povrede. Ne. Nego kažu povrede moguće da korespondiraju. Dakle, šta imamo ovdje? Imamo mogućnosti i pretpostavke. Dalje, ono što je možda najvažnija, što ovde nije dokazano. Niti je to dokazao Wiesbaden, niti je to dokazao Unjadić, koji je balističar, Dunjića neću da pominjem, jer on nema veze s tom pričom. A to je, postavlja se pitanje, ja bih volao da mi neko ovde pokaže jedan materijalni dokaz koji se odnosi na to. Da li su pokojni premijer Đinđić i oštećeni Verović pogođeni i sporni puške Heckler Koch G3, koji smo mi ovde imali priliku da vidimo u sudnici? Ako mi neko pokaže jedan materijalni dokaz na vašu presudu, neću ni pisati žalbu, pokriću se ušima i idem na robiju. A dokaza nema. Ima posrednih dokaza koji kažu da Zvezdan je rekao da je pucao odatle, ali nije rekao iz koje puške. I sramota je što ga nisu pitali čuveni Sherlock Holmes, Mile Novaković i Rodoljub Milović, koji mu je usput, kako je sam rekao,
suflirao iz beležnice ono što se dogovorili od prethodnog puta, šta će da daje izjavu pri gospodine Prijiću. To je on rekao, to nisam ja rekao. Da li neko može da mi pokaže bilo koji materijalni dokaz da su fragmenti i parčići od metka koji su nađeni u zgradi vlade Srbije ispaljeni iz puške Heckler Koch G3 koja se nalazi u ovom predmetu. Jedan materijalni dokaz neka mi neko kaže i pokaže. Isto, neću pisati šalje. Da li neko može uopšte da mi kaže da li postoji bilo kakav trag da je taj metak koji se rasprsnuo i koji je pronađen u zgradi vlade Srbije pogodio bilo premijera, bilo oštećenog Verovića. Jedan dokaz. Ne postoje dokaz. Sagledavajući sam izveštaj, odnosno izveštaj uviđaju sa lica mesta. Pa ja moram da kažem sledeće. Mi ovdje imamo jedan drugi predmet koji se zove famozni zemunski klan. Nebitno. Tamo smo imali priliku da vidimo obavljanje mnoštvo uviđaja. I obavljeno je mnoštvo uviđaja. Ja koliko sam primetio, niko od branilaca, sem nekih sitnih, možda proceduralnih primetbi, nije imao nikakvu primetbu na izvođenje tih uviđaja. Ovde, znači gde imamo nešto što se desilo, što je protreslo Srbiju i što nam je svima promenilo sudbine na neki način. Imamo uviđaj koji je urađen tako kako je urađen. Ja ne mogu da poverujem da naša policija, koja ima veoma dobre stručnje, nije umela da uradi taj uviđaj kako treba. Zašto? Zato što su isti ljudi godinu, dve ili tri pre ovog događaja radili iste ove uviđaje u predmetu zemunski klan. I sada mi nije jasno kako je moglo da se desi, kako je moglo da se desi, da pod broj 1 krim tehničari koji dolaze na lice mesta ne znaju gde idu, odnosno ne znaju, pa i ne znaju gde idu, da su prvo odšli u urgentni centar, ne znaju u početku zbog čega idu, jer im niko nije rekao, i dolaze posle 40 minuta na lice mesta. Za to vreme, na licu mesta, anarhija. Totalna anarhija. Iako je dvorište puno policajaca. A svi znamo da se u srednjoj školi u Kamenici uče stvari kako se obezbeđuje mesto zločina. I svaki onaj policajac tamo, koji se šepurio s onim heklerima i što su trčali i sakrivali se tamo oko onih zidova, je znao i bila mu je dužnost da obezbedi mesto uviđaja. Niko to nije uradio. Čak i kad je došla uviđajna ekipa, ljudi koji su ovde svedočili su rekli da su imali problema sa pojedinim, pa su morali to neko da obezbedi. Dalje, zašto imamo situaciju da su mnogi tragovi pogrešno obeleženi? Da neki tragovi nisu ni obeleženi. Ja ne mogu da shvatim. Ja ne mogu da shvatim da je ono parče štake koje je otpalo sa štake i koje je nađeno na desnoj strani prvog stepena. Nije uopšte obeleženo kao trag. Nije uopšte ušlo u skicu mesta. A smatram da je to važan detalj. Zbog čega važan detalj? Pa upravo zbog toga što bi se obradom možda tog traga mogla ustanoviti destinacija sa koje pucam. Neću da pominjem ono što su pominjali ostali branioci ovde o tome da su, ne znam, štake sklonjene i tako dalje i tako dalje. Takođe, ne mogu da ne pomenem priču iz admirala Geprata kancelarije broj 55. Čuli smo ovde sve kako je bilo, ko je bio tamo, ko je ulazio, ja to neću niti rekapitulirati, niti ponavljati.
Ali je veoma čudna činjenica da smo ovdje imali izjavu onim famoznim pikavcima, gde gospodin Kitić, inspektor koji je bio jedan od rukovodilaca uviđaja u tom delu zgrade, je rekao da je te pikavce video 13. kad su došli stručnjaci iz Vizbadena, da im je skrenuo pažnju, da su oni rekli da to nije bitno i da su onda oni s onom prostorijom uradili šta su uradili, da sad ne ponavlja. Dalje, koliko se meni čini, imamo ovde pisani izveštaj da su ti isti pikavci ili možda neki drugi, neću to da ulazim, poslati zajedno sa stručnjacima iz Vizbadena na njihov institut. I kao šlag na torti imamo priču operativca koji je došao 17. u tu istu kancelariju, koga je poslao taj isti Kitić da proveri tu istu kancelariju, koji je navodno našao te pikavce, a da mu Kitić pre toga nije rekao da ih je on uočio. I onda imamo celu priču da je sve to bila jedna velika greška i da je sve to zapravo bilo u sklopu jednog celog izveštaja koji je završeno samo. Pa nije nego. Znači sad smo mi svi ovde dijabole i sad mi trebamo da se uklapamo prema njihovim greškama. Pa ne možemo da se uklapamo. Ne možemo da se uklapamo zbog toga što i pored toga što su hteli da nam podmetnu ovde tu priču pikavcima, nisu uspeli da nađu nikakav DNK na famoznim pikavcima koje je koristio Zvezdan Jovanović. A postoji jedna druga priča o pikavcima koju ovde niko nije teo da pomene, a koju ja moram ovde sada da pomenem, da su određeni pikavci poturani Zvezdanu Jovanoviću, a koji su uzeti iz pepeljare kabineta generala Lukića za ono vreme kada je Zvezdan Jovanović bio doveden tobože na nekakav dogovor i razgovor, a zapravo bio namamljen da bude uhapšen. Ali ti su se pikavci izgubili. Te pikavce niko ne pominje. Ali ta će se priča otvoriti. Ako ne u ovom životu, u nekom drugom sigurno. Zahvaljujem gospodine Daniloviću, reinkarnaciju. Molim se, kolega Daniloviću, dozvolite da završim. Kad smo već kod te kancelarije 55, ja bih samo pomenuo da je u toj famoznoj izjavi Zvezdana Jovanovića pomenuto da on kaže izabrao sam neko. Možda ljudi ovde ne znaju šta je meko zrno, šta je tvrdo zrno, i ja ću to samo u par reči objasniti. Meko zrno je zrno koje se koristi uglavnom u lovu. Meko zrno je zrno od olova. Mi ovde imamo nedvosmisleno dokazano da je zrno koje je nađeno u zgradi vlade Srbije zrno full metal jacket. Što bi u skromnom prevodu sa mog skromnog engleskog značilo puna metalna košuljica. Dakle, ne radi se o nikakvom mekom zrnu. Zašto je to tako rečeno u toj izjavi ili zašto je suflirano Zvezdanu to da kaže, ja ne znam. Kažem, neću da pravim nikakvu zaveru. To nije moje. To ostavljam vama sudu da razrešim. Ali same ove činjenice koje ovde navodim i ponavljam kao papagaj i nadam se da vas ne smaram mnogo, ukazuju kako i na koji način se postupalo u ovom postupku. U ovim svim stvarima govorim pod broj 1, zašto sam ja prvo okrivljen u ovoj stvari. I što cela ova priča na neki način ide na moja leđa. Mislim ovde da govorim i o dešavanjima u samoj akciji Sablja, hapšenjima,
malo šire da analiziram izjavu Zvezdana Jovanovića. Svim dešavanjima u ovom postupku, ali ću vas poštediti, jer je već o tome dosta rečeno. Dok smo već ovde kod ulaza broj 5 iz zgrade vlade Srbije, ne mogu da se ne osvrnem na izjave pripadnika obezbeđenja koji su davali pred ovim sudskim većem. Zašto to kažem? Pa kažem to zbog toga jer prvo ne želim da branim nikog, ne želim nikom da podilazim i svako u svom životu treba da radi svoj posao. Ali ne mogu da ne ukažem na jedno sumanuto stanje i zaključak tužioca kome on kaže verujem da je on tako shvatio te izjave kao neosnovane i beznačajne. Znate šta? Ja mogu da poverujem u sve, ali ne mogu baš nešto da poverujem da su ti ljudi iz obezbeđenja ovde došli i odlučili da nam prodaju maglu. Primetili ste ovde da sam ja maksimalno izbegavao prilikom celog ovog procesa da pominjem taj famozni treći metak. A izbegavao sam ga samo zbog toga jer me ne zanima. Gospodin advokat Vukasović je rekao, nebitno je koliko metak. Prvi metak je ubio pokojnog premijera, kralj. Ovde je bitnije odakle je došao taj prvi metak, nego da li je posle toga ispaljeno 5 ili 6. Ali, ako ovde imamo sve te ljude koji su 24 sata bili spremni da daju život i između ostalog to im je bio posao da sačuvaju pokojnog premijera i izjave to što izjave i još jedan od njih, odnosno mali Miće Burgije i Milan Verujović nam ovde kaže da je trpeo određene pritiske od strane čuvenog gospodina Beve Popovića, duhovnog maga ove Srbije, koji je pokušao da utiče na njega, da promeni priču o trećem metku i da ga ubedi malte ne da je on lud, da on to nije čuo i tako da je tako. O čemu mi ovde pričamo? S druge strane, pošto je taj isti mali Miće Burgija, koga ja znam od ovoliko, tražio suočavanje. Samo da kad ga oslovljavate, on ima ovde svojstvo oštećeno, to znate. Naravno, i ja ne mislim da ga uopšte vređam niti podništavam, jer se stvarno znamo u ulici. Onda ne možemo da se zapitamo na osnovu čega je gospodin tužilac ovde izvukao svoju epohalnu izjavu, gde nam je rekao, oni su svi bili pod stresom, oni su bili preopterećeni, poslom, brigom i tako dalje. I onda dalje analizira kako to sve išlo. Ja neću da citiram, jer nemam nameru da pravim nikakvu repliku u odnosu na završnu reč gospodina tužilaca. Međutim, mogu da prihvatim da je neko bio pod stresom. Mogu da prihvatim da je neko bio loš dan. Da ga je žena najurila iz kuće. Ali ne mogu da prihvatim da je nekome koncentracija, pažnja i razlog za stres bio što je imao herpes na licu. Pa nije imao herpes na mozgu. Ako imao herpes na licu. Svi mi ovde znamo šta je herpes. I svako od nas bar 5 puta godišnje ima herpes. Možda se malo iznerviramo zbog izgleda, ali baš to da utiče na moć rasuđivanja pri obavljanju posla,
Pa ne znam. Niko ne uzima u ostalom bolovanje zbog herpesa. S druge strane, ovde ispada da su svi ti ljudi koji se tada nalazili u zgradi vlade Srbije bili pod tolikim stresom, da li zaplašeni, da li uplašeni, da oni nisu znali odakle šta bije. Ja ovde samo moram da kažem sledeće činjenice. U sastavu obezbeđenja pokojnog premijera, između ostalih članova, nalazio se i momak koji se zove Boban Purić. Ko je Boban Purić? Boban Purić je dugogodišnji bivši pripadnik SAJ-a, znači specijalne antikriminalističke jedinice, koga lično poznajem iz mnogih borbi na Kosovu i Metohiji, za koga znam da je vrstan specijalac, da je veći deo svog života proveo pucajući, jureći kriminalce i teroriste i tako dalje i tako dalje. Čisto sumnjam da bi jedna takva osoba se pomela zbog tri pucanja. Ili dva, pa onda izmislila treći. Dalje, u istom tom obezbeđenju nalazio se i Srđan Babić, bivši pripadnik jedinice specijalne operacije, koji je, dok nije prešao u obezbeđenje pokojnog premijera, u jedinici imao zvanje instruktora. Učestvovao u mnogim operacijama jedinice još od Krajine, Sarajeva, Kosova i tako dalje i tako dalje. Momak koji je oguglao na rat, koji zna šta je rat i koji se dan danas nalazi na jednom svetskom ratu. Takav momak nije mogao da se uplaši i da kaže ja sam čuo dva, pa mi se učinilo tri puste. Takođe, moram da kažem i reč dve o oštećenom Milanu Veruoviću. Ne verujem da bi se i taj isti Milan Veruović uplašio, jer ovde smo čuli i od samog gospodina Dunića, kad sam mu ja ovde postavio pitanje, kakva je njihova percepcija u odnosu na situaciju opasnosti i nekih nepredviđenih događaja, gde on odgovorio da je percepcija takvih ljudi koji rade taj posao veoma izražena i senzibilna u pravcu osjećaja te iste opasnosti. Taj isti Milan Veruović je dečko koji je odrastao na beogradskom asfaltu, koji zna šta je opasnost i koji sigurno, a kažem sigurno, se ne bi niti uplašio, niti pomeo tri puta. Ja bih ovdje podsjetio sve prisutne da je taj isti Milan Veruović, iako je bio ranjen, bio potpuno svestan, dok su ga vozili u urgentni centar, on je dečko izdavao naređenje, on je komandovao svojim timu. On je odmah znao i u glavi mu je sve bilo jasno i koliko je pucnjava čuo i gde se šta odigralo. I ne mogu da prihvatim psihoanalizu, odnosno pokušaj psihoanalize gospodina Dunića i gospodina tužioca, koji usput rečeno nije ni psihijatar, ni psiholog, da daju takav jedan zaključak po pitanju obezbeđenja, koje se eto svo smelo, pa nisu mogli da utvrde s koje strane bije. Nego se svi preplašili, pa nisu znali gde se udaraju nogama. Dalje, moram da se ponovo na kratko vratim na zaključke izveštaja koji su vezani za gospodina Kunjanića i Dunića, a zašto? Samo u kratkim crtama i da ukažem na to da su oni njihovi izveštaj bazirali pre svega na izjavama koje su date u istrazi pred krivičnom postupku, i to probranim izjavama, ne izjavama svih svedoka,
nego samo onim izjavama koje idu na ruku ovoj optužnici. Oni nisu tretirali izjave ni Koprivice, ni Trajkovića. Za Simića nisu znali, jer se Simić pojavio kao duh u ovom postupku i to na predlog gospodina Prelevića. Mi nismo znali za tog čovjeka. A ponavljam, Simić, gospodin Simić, ne mislim da ga vređa kad kažem Simić, vozač Gaše Kneževića, je jedini očevidac. Ali kažem, jedini očevidac u Srbiji, koji je ceo događaj, vezano za pogodak premijera, propratio od početka do kraja. Znači, vidio ga je kako izlazi iz vozila, vidio ga je kako uzima štake, vidio ga je kako se okreće, kreće prema vladi i pada. Jedini. Međutim, iako sam siguran i podržavam apsolutno ono što je rekao gospodin Petronijević, da neke kamere nisu radili, a da su drugi radili, siguran sam da postoji kompletna verzija snimljena na nekoj od kamera, da li Pink ili B92, ubistva pokojnog premijera Đinđića. Zašto to kažem? A to kažem zbog toga što smo ovde imali svedoke koji su jasno i precizno objasnili kada su gde i na kom mestu videli novinarske ekipe i kamere. E sada da uzmemo priču ovako. Ako ste vi novinar i džuđite dva sata pred vladom Srbije, nestrpljivi da snimite bilo šta što će vam doneti pohvalu ili nagradu od vašeg urednika, ili što će vašu televiziju unaprediti u najgledaniju televiziju u zemlji, onda mi je potpuno nejasno da od tih kamera koje su tamo bile, nažalost mi ne znamo koje su bile, nije snimljen dolazak tri, da kažem, besna vozila, kako ulaze u zgradu vlade Srbije, a svi znaju i čekaju premijera, jer znaju da premijer ima tog dana sastanak s kim je trebalo da ima, čini mi se da je bila isto tako pokojna gospođa Ana Lind. Znaju da je premijer na štakama, znaju da je svaki snimak premijera ekskluzivni snimak, i nikoga nije uspio. Oni slikaju tek, odnosno, nama se pušta ovde snima, tek kada Janjušević ubacuje pokojnog premijera u vozilo. I ako kratko izračunamo, to je sigurno 10 minuta od momenta kada je pogođen pokojni premijer, jer znamo da su ga unosili, nosili gore, polivali vodom i tako dalje. Zato ne može niko da me ubedi da su televizije Pink i B92 bile iskrene prema ovom veću, kad su nam poslale one šalantanske dopise u kojima su rekli da je to presnimljeno ili da je, ne znam, po zakonu 30 dana čuvati snimak. Molim vas, snimak na kome se možda vidi ili se vidi deo momenta kada se ubija premijer, to se čuva doživ. To je za arhivski snimak. A ta priča da je to uništeno zbog ovog i zbog ovog, to je priča za malo deca. Takođe moram da se osvrnem na sve one svedoke i na sve one kontradiktornosti koje smo ovde čuli, a nije nam dozvoljeno, odnosno nisu usvojeni kako naši predlozi, tako i predlozi nekih drugih stranaka u postupku da se izvrši suočavanje. Zašto ja stalno potenciram ovo suočavanje? Potenciram zbog toga što je to možda najlakši način da utvrdimo da li nešto jeste ili nešto nije. U tom suočavanju neko od nas će da bude zadovoljan, neko od nas neće da bude zadovoljan, ali je svakako veće to koje će preseći i rekli i reći ovo je to ili ovo nije to. I tu bi onda posla bila čista. Ne bi ostala nikakva nedoumica. A pre svega mislim na suočavanje, recimo, oštećenog Verovića, Popovića, Verovića, Milenkovića, Buha Ljubiše, Milenkovića, Čedomira Ivanovića, Milenkovića. Zbog čega to govorim? Pa to govorim zbog toga što, ajde da kažem, možda ni Buha, ni
Čedomir Jovanović ovde nama nisu rekli neke epohalne stvari. Ali bi mogli bar da vidimo i da izvučemo taj nekakav psihološki profil ko ovde laže. Smatram da bi mnogo više izvukli iz suočavanja zbog kontradiktornosti u iskazima Verujovića Popovića, Verujovića Milenkovića. Jer su to zapravo stvari koje nas interesuju ovde, koje se rade konkretno u ovom predmetu. Smatram, to je moje lično i skromno mišljenje, da smo svi učesnici u ovom procesu na neki način oštećeni zbog toga što nam to nije omogućeno i što su ti predlozi odbijeni. Moram takođe da pomenem i na jedan zanimljiv detalj gde su ovde dolazili svedoci koji su navodno trebali da provere verodostojnost mog iskaza, namerno ne kažem odbrane, jer sam i onda rekao da nemam čega da se branim, to tvrdim i sada. Mog iskaza koji sam ja ovde davao nekoliko dana, a te svedoke su predložili što gospoda punomoćnici, što gospodin Turi. Radi se pre svega o svedocima Čedomiru Jovanoviću, Vladimiru Bebi Popoviću, Dušanu Mihajloviću, mogu da kažem i Zoranu Mijatoviću, Goranu Petroviću. Oni su svi ovde pozvani na okolnosti da kažu šta znaju ili da potvrde ili demantuju navode mog iskaza. Naravno, oni su to demantuli. Nisam ni sumnjao da će da priznaju neke prljavštine koje su radili. Jer sam ja izgleda jedina budala u ovoj zemlji koja se predala, koja je došla pred istražne organe, odnosno sudske organe, i koja je ovde govorila istinu. Naravno, ta moja istina je uvek bila okretana i ta moja istina je uvek nazivana lažnom istinom. A svi oni koji su lagali ovaj sud i koji su odgovarali tužiocevoj strani, oni su bili kardinalni, oni su bili svetski u svojim iskazima. Dakle, šta smo mi mogli da čujemo od tih svedoka? Pa čuli smo sledeće. Evo, reći ću vam jedan primer samo. Prvo pitanje na koje je govorio Dušan Mihajlović, bivšem predsedniku Veća, kad je on zapitao šta možete da nam kažete i koja saznanja imate vezano za ubistvo pokojnog premijera. Citiram. Ono što mi je poznato o ubistvu premijera Đinđića, to se nalazi u policijskim spisima. I to je predato tužiocu. Tako da o tome nemam šta da kažem i dodam. Tačka, kraj. E sad, ako prvi ministar ove države koji vodi ministarstvo unutrašnjih poslova dođe i izbaci ovako jednu epohalnu izjavu, šta mi možemo da se nadamo i šta možemo da očekujemo od nekih drugih svedoka koji imaju, recimo, mnogo manje saznanja šta se dešavalo od prije 12. marta pa na dan. Naravno, ministar je ovde pričao naredna dva dana. A šta je pričao? Pričao je pravo sebe, jer nije znao da nam objasni kako je bilo moguće da se desi svi oni propusti koji se desili, o kojima sam ja ovde pričao. A svi znamo koji su to propusti. Okretao je ćurak i na vamu i na nama. I onda epohalna rečenica, sve će se to saznati, ne znam, za 40 godina u tajnim arhivama. Ajde, tajni arhivi. Baš bih volio da vidim te tajne arhive ako to doživim. Drugi učesnici, to moram da ponovim, to sam rekao i svojim primetbama, su ovu govornicu iskoristili za svoju političku posrnulu poziciju. Pričali su nam tu nekakve demagogije, nekakve priče. Dok sam slušao gospodina Bebu Popovića, činilo mi se da nije Zoran Đinđić bio Zoran Đinđić, nego da je Beba Popović bio Zoran Đinđić. Da ga je on napravio, ili on imao jednu epohalnu ulogu u političkom životu Zorana Đinđića. Znači, čovjek nam je izbacivo ovde demagogiju za demagogijom, demagogiju za demagogijom, a šta nam je rekao u ovom slučaju? Da je doprineo Vladimir Popović Beba da utvrdimo bilo šta u ovom slučaju? Nije. Samo nam je još više zamrsio mozak.
Čedomir Jovanović o njemu i da ne priča. On je doveo svoje tapšače ovde da mu tapšu kad je dao izjavu. Samo ću ukratko i završit ću da kažem, evo samo malo gospodine, ne strpite se. Da recimo, izneta konstatacija od strane tužilaštva, a vezano za predstavljanje moje moći, pa mogu uopšte da kažem da to ne pije vodu. Ovde ja koliko vidim, sve se baziralo na tome da sam ja bio toliko moćan čovek u ovoj državi da niko nije mogao da mrdne od mene. Da jednostavno policija nije znala šta da radi. Da vlada, kako to reče Čedomir Jovanović, je vladala od ugla Nemanjine do ugla kneza Miloša. Ja kažem, dobro, ako je to stvarno tako bilo, pa šta su oni radili? Zašto su oni primali platu? Koji su se oni poslovima bavili? Ako su dozvolili da jedan pojedinac, Milorad Ulemir, bude tako moćan. S druge strane, ovde niko nije objasnio koja je to moć bila. Koju sam ja to moć imao? Međutim, predstavljanje te priče je bilo potrebno tužiocu ovde da opravda i da izvuče taj dispozitiv priče. Zašto je sve ovo nastalo, kako je objašnjeno, da je nastalo, da sad ne ponavljam, da vas ne smaraš. Kaže da sam ja bio moćan u svim strukturama. A u kojim to strukturama? U policiji, kažu. Prvo, u policiji ja nisam bio moćan, nego sam bio pošto. Zato što sam poznavao sve te ljude i sve te starešine. Zajedno smo prošli i sito i rešeto. Ja onda moram se zapitam, ako sam ja bio toliko moćan, pa da li sam ja možda skrenuo istragu u drugom pravcu, vezano za Limes, vezano za Šoder, u zgradi vlade Srbije, vezano, ne znam, za ovo, za isključivanje kamere, tako dalje, tako dalje. Jer sam to možda ja uradio svojom nekom moći. Zašto se ovde svi prave nemušti kada je u pitanju, recimo, sam Dušan Spasojević? Pa niko ovde nije hteo da kaže da je Dušan Spasojević bio moćan. A bio je moćan zbog toga što su drugi bili slabi. Što su mu drugi dolazili na noge. Što su voljeli da budu viđeni u toj Šilerom. Što su se prodali za 100 eura televizor, fen, pegu i ne znam ja šta. Zašto niko nije poveo to pitanje? Zašto niko nije poveo pitanje i ispitao činjenicu, kao što tužilac kaže u svojoj završnoj reči, da je besmislena tvrdnja, da ja nisam znao da će Dušan Spasojević i njegova grupa bave kriminalom, a išao sam da ih posećujem u centralni zatvor. Pa ja bi isto ovde podsjetio sve prisutne, da je ta isti Dušan Spasojević pušten iz tog centralnog zatvora u sve fanfare i pompe. Da su svi oni koji su s njim bili u centralnom zatvoru, pušteni iz centralnog zatvora, da nisu odgovarali za to delo koje im se stavljalo na teret, da nisu odgovarali nikad ni za jedno delo, da je protiv tog istog Dušana Spasojevića od strane policije, dok je još vladao, odnosno bio na vlasti Slobodan Milošević pokojnik, bila raspisana masa poternica, da su sve te poternice ukinute, posle 5. oktobra. Ne pre 5. oktobra. Posle 5. oktobra. Zašto ovde niko nije pominjao da je taj Dušan Spasojević bio i u tekako dobrim odnosima i sa Čedomirom Jovanovićem, i sa Ljubišom Gukom, i sa Dragoljubom Markovićem. I da je imao dosta susreta vezano za 5. oktobar i sa mnogim čelnicima DOS-a, koji su se kleli u Dušana Spasojevića. Taj isti Dušan Spasojević je mene odveo 5. oktobra, zajedno sa Ljubišom Gukom Čumetom i Dragoljubom Markovićem, na sastanak sa pokojnim premijerom. Nisam ja njega odveo, nego on mene odveo.
Ja vam ne kažem zašto sad nešto hoću sebe da pere i da se napravim ovde baba Vana koja je nevino vlakata. Ja vam govorim zašto su to činjenice. Zašto sam ja to rekao i onog dana kad sam davao svoje iskaze, to govorim i danas i reći ću i sutra. O tome niko nije teo da govori. Pokušavaju da nam ovde uvale vruć krompir vezano za obezbeđenje koje je dato Dušanu Spasoviću. Pa ja bih samo podsjetio sve ovde. Da li ako država zna da je neko kriminalac koji je bio uhapšen i koji je boravio u centralnom zatvoru i osumnjičen da je oteo jednog od najvećih biznismena ove zemlje, prihvata, pristaje da mu se da obezbeđenje, najelitnije jedinice. Danas oni to hoće da prebaca i da kažu da sam mu ja dao obezbeđenje. Nisam mu ja dao obezbeđenje, nisam mogao. Ja sam tada bio penzioner. Nisam bio u zemlji. Mogu oni sada pričaju šta hoće. Da sam ja rukovodio jedinicom i senke, da je gumar bio tamo neka metla, vodoinstalater i tako dalje. Ali to nije tačno. To se priča zašto to njima odgovara. Da bi pokrili sebe. Zato što se zna ko je dolazi u zatvor kod Dušana Spasovića. Ja znam s kim sam dolazio i to nije tajno. I o tome se vodi danas proces koji ne može da se dokaže godina protiv Čedomira Jovanovića. Zašto? Pa zašto niko nije zainteresovan? Je li gospodin predsednik parlamentarne partije živ bio, mlad se oženio, ali zakon je isti za sve. A ne samo za nas koji se nalazimo na optuženičkoj klupi. Postoje pisani dokaz kada je Čedomir Jovanović dolazi u centri zatvora. I sa mnom, i sa Sašom Pejakovićem, i sam, i tako dalje, i tako dalje, i sa suprugom i ćerkom Dušana Spasovića. Znači, pisani materijalni dokaz, ali to ne može da se dokaže. To sud ne zanima. Zašto ne zanima? Pa zašto je trenutno takva politička atmosfera. Jednog dana možda. Juče je možda zanimalo, danas to nikog ne zanima. Imali smo ovde iskaze. A evo ako gospodin tužilac veruje svoj zvezdi i perjanici Tijanu Milenković, koji je ovde rekao da je Čedomir Jovanović dao i uticao da Dušan Spasović dobio obezbeđenje. Jedinica specijalna operacija je tu bila servis. Danas se svi oni fenkaju i prave se blese. A ja moram postaviti jedno pitanje, gospodu, svima onima koji su radili tada u Ministarstvu unutrašnjih poslova, ako ste znali da je Dušan Spasović kriminalac, ako ste znali da radi sve to što radi, a hvalili su se da su znali sve, a nisu mogli ništa, ne da nisu mogli, nisu hteli, njima je to odgovaralo tako. Zašto je Dušan Spasović do januara malte ne meseca, kad sam ja rekao i sugerisao komandantu tadašnje jedinice da mu se povuče obezbeđenje, jer je počeo da divlja i bahato da se ponaša. Zašto dve godine se niko nije setio tih bajnih demokrata i ljudi koji poštuju zakon po principu? Nije se setio da kaže, alo, ko bre dao ono, kako bre obezbeđenje, šta obezbeđenje? Ne, čutali su i tolerisali. I nikog nije bilo briga. To im je odgovaralo. Ovde pokušava da se predstavi neka priča da su glavni ljudi Dušana Spasovića bili Milorad Dulemek, Milorad Bracanović i Pažin. Ko je Pažin? Inspektorčić trećeg odelenja. Šta je on mogao da cinkari Dušanu Spasoviću? Ko je bio Bracanović? Zamenik načelnika uprave. Kasnije zamenik načelnika službe. Pa svako ko je radio u službi zna kako funkcioniše služba. I svako ko je radio u službi zna da jedan čovek ne može da barata svim informacijama i da je sve upareno poput mozaika i poput slagalice. I svako ko zna u službi zna da se čelni ljudi službe prate i snimaju svo vreme upravo zbog toga da ne bi napravili izlet prema stranim tajnim službama ili prema nekom drugom, ne bi prodavali interese države. I ta priča je smešna. Ono dalje što želim da kažem. Ovde se puno govorilo o mojoj predaji.
Ja mislim da sam ovde nedvosmisleno objasnio kako, kada i zbog čega sam se predao. Ljudi koji su to videli na licu mesta su došli ovde i posvjedočili to isto. Ali kasnije je počela se pravi neka afera, kako je ta predaja dogovorena, kako je to ovo, kako je to. Molim vas, koji politički subjekt, pojedinac, stranka, koje političko društvo je meni moglo u tom momentu, pored svih tih optužnica koje se vodile protiv mene, da mi garantuje bilo šta? Da li neko misli da sam ja siso vesla pa da bi pristao na priču bilo čiju, da će meni neko da garantuje da ću ja da izađem na slobodu samo da se predam, a protiv mene se vode, ne znam, svi znamo koji se postupci vode protiv mene. To su priče za malu decu. Ja sam rekao ovde zašto sam se predao i iza toga dan danas stojim. I koliko vidim, posle 3 godine nisam osuđen ni za jedno delo, a svi su se busali u grudi, kako je sve dokazano, sve je beton, svedoci sa, to je sve sa, samo da legne i gotovo. Pravi se novi zatvor zbog mene. Pa još nisam u tom novom zatvoru. Pričaju priče kako je sve režirano, kako ću ja, ne znam, sedi tu malo pa ću da pobegnem. Neću da bežim. Mogu da pobegnem, ali neću. Jer iz svakog zatvora se može pobeći. Ali niste odgovorili na to u vezi predaje, makar u završnoj reči, pošto ste pomenuli za... Naravno, nastavit ću. Nisam ni završio i nadam se da vas ne smaram mnogo. Dakle, desila se ta predaja i odmah je krenula hajka. Prvo što je neistina u celoj toj priči je da se ja predao tadašnjem generalu Goranu Radosavljeviću. To nije istina. Ja se predao momcima iz žandarmerije koji su se toga dana nalazili na smeni ispred moje kuće, a po naređenju bivšeg ministra policije Dušana Mihajlovića. I to obezbeđenje je stalo pred mojom kućom 3 godine, odnosno 14 meseci. Njima sam se ja predao. Oni su zvali Gorana Radosavljevića, nisam ga ja zvao. Od momenta kad sam se predao njima, moje dalje kretanje nije zavisilo od mene. Da li su teli da me vode u šumu da me ubiju? Ili su teli da me vode na sajam da me prikaže kao mečku? Ili su me vodili u mufiru? To nije bilo moje. Ja sam od tada bio lice privedeno pravdi. Kasnije se tu pravila neka fama da se ja dogovarao sa Jočićem, Bulatovićem. Čujem, tu su bili Tijanić koji je teo da pravi nekakvu špansku seriju, možda od moje predaje. Milošević, ministar Stojković. Ja to ne znam. Ja sam ovde na ovom suđenju rekao s kim sam bio, kad sam bio, šta sam pričao i za toga stojim. Istu sam tu izjavu dao inspektorima iz generalnog inspektorijata koji je poslao gospodin Božević. I što se mene tiče, to je cela ta priča oko te predaje. Dalje, što neki politički subjekti pokušavaju sada o tome da izađe neke svoje poene, pa napadaju svoje političke oponente, ne bi li ih prikazali, eto, oni šuruju sa ubicom ili oni ovo, ali ono, oni pomažu i tako dalje, ko sam čuo, kao neki nas simpatišu i nama pomažu. Kako? Ja bih volao da mi samo neko kaže, ko je meni pomogao za ove 4 godine, odnosno 3 godine koliko se nalazim u zatvoru, osim vas? Kad kažem vas, onda mislim na sam onaj život koji se odvija u zatvoru. Ko je pomogao? Niko nije pomogao. Kakve simpatije? Da li je neko vidio ikada bilo kakav afirmativan članak u bilo kojim novinama, u bilo kojoj, na bilo kojoj televiziji? Pa nije, zašto me pljuju 3 godine. I onda neko kaže, ma da, on je pulen ove ili one vlasti. Ovdje su krenuli da upiru u svoje političke oponente jedan. Te, Bagzi došao ovdje i izvalio epohalnu rečenicu. Šešelj je znao, Čović je znao, Todorović, to je bila kombinacija, sve sigurno. I šta je bilo toga? Ništa, digla se frka 5 dana u novinama i puj pike ne važe. Jesmo mogli ovdje da sašamo sve te koje je pomenuo Bagzi? Nismo. Zašto? Pa pretpostavljam zato što i veće to cenilo kako je cenilo. Onda se tu pominje politički motiv. Ja kažem, i rekao sam na ovom početku,
Ako sam proglašen za teroristu, ako sam proglašen za državnog neprijatelja broj 1, a koji je bio moj politički motiv? Da li to ovde uspelo da se dokaže? Nije. Zašto? Zašto ga nema? Niti sam ikad bio terorista, niti sam ikad bio politički opredeljen, politika ne zanima. Ja sam podržao onda zahteve sa zakašnjenjem gospodina Srđe Popovića, zato što ja smatram da su opravdani, ali sam rekao da su došli sa zakašnjenjem. Te zahteve on trebao da preda još na samom početku ovog suđenja. Pa da idemo redom. A ne sada na kraju, zato što je sada povoljna politička klima za tako nešto. S druge strane, ajmo se zapitamo i ovako, zbog čega tužilac nije istraživo Mohamed? Da li tužilac je istraživo bilo kakav politički i neki drugi motiv? Nije, čak se i protivio. Zašto? Pa zašto ne bi znao kako da se iskopa iz cele te priče? A smo zato imali njegovog kulena i njegovu zvezdu perjanicu Dejana Milenkovića, koji je prvu rečenicu ovde izgovorio. Odluku da se ubije pokojni premijer Zoran Đinđić, donio Milorad Ulemek. Zajedno sa Dušanom Spasovićem. Molim vas, kraj, tačka. A kome ćemo mi sada verujemo ovde? Ovde se mnogo puta pominjao i protest. I o tome mora da kažem nešto. Zašto su svi taj protest shvatali i na ovaj i na onaj način? Ja ću da ponovim još jednom ovdje. Protest jedinica specijalne operacije nije bila pobuna. Pobuna se zna kako izgleda. Ja ne bih želeo nikome u ovoj državi da vidi kako to izgleda pobuna. Pogotovo ne u Beogradu, gde ljudi lagodno i lepo žive. Ne bih poželeo nikom da vidi kako je bila snaga jedinice specijalne operacije. I šta je ona mogla da uradi? Da je htjela. Jedinica specijalne operacije nikada ni u jednom momentu nije imala nikakvu nameru. Niti da ruši bilo kakav državni ustavni poredak. Niti da ugrozi bilo koga građani Nove Srbije. Taj protest je bio zbog toga što pod broj 1 jedinica specijalne operacije je bila obmanuta i bila prevarena. A ovde je to pokušano se predstaviti na jedan sasvim drugačiji način. Gde su rekli, ne znam, Milan Jovanović, koji je bio načelnik Beogradskog centra, je tačno rekao Lečiću i Mariću šta treba da rade. Pa nije rekao. A reću vam zašto nije rekao. Zbog toga što je posle 5. oktobra, čim je formirana nova vlada, odmah postignut dogovor sa novom vladom da pripadnici jedinice za specijalne operacije neće hapsiti ljude koje potražuje Hag. To je bio naš stav. To je bio naš stav. I ne znam zbog čega su ti ljudi prevareni, jer ja tada nisam bio tu. A kasnije se ovde predstavljao kako su oni sve znali. Pa nisu sve znali, da su znali ne bi to radili. Jer sam lično to ja rekao pokojnom premijeru Đinđiću. To sam lično ja rekao Dušanu Mihajloviću. Nismo mi to rekli zato što mi mrzimo, ne volimo ili se protivimo Hagu. Hag je, nažalost, nužno zlo. I nismo mi doveli to nužno zlo. Zna se ko je potpisao, to sam malo pre rekao. Ali mi smo jasno rekli da mi nismo jedinica koja je zadužena za takve stvari. I jedinica takvog kalibra nije ni trebala da bude upotrebljena tog dana da uhapsi dva momka koji su prodavali kupus na Obrenovačkoj pijaci. To su mogle da urade dva pozornika. Kraj priče. Šta se dalje dešavalo? Pa dešavalo se to da su odmah svi počeli da riču i da njaču kako je to nekakva politička pobuna i kako to ima veze, ne znam, s ovim i s ovim. Kakva politička pobuna? Da se bilo ko od političara pojavio rame uz rame s jedinicom specijalne operacije. Oni danas prebacuju što je tada Vojislav Koštunica, ne znam, rekao kako on, šta je rekao, ne znam, lekari štrajku mantilima, a
vojnici i policajci štrajkuju, ne znam, u njih. A dobro, kako se niko nije bunio kad je bio protest protiv Haga, kad je general Lukić, moj prijatelj i moj ratni drug, trebao da ide u Hag. Onda je država zvanično izvela policiju na ulici da demonstrira protiv Haga. Država koja se zalagala u isto vreme govorila kako Hag mora da se poštuje. Pa kako onda niko to nije nazvao kao pobunu i protest? Ne, onda je to bilo legalno. Zašto je to onda odgovaralo njihovim potrebama? Ali da ne ulazim dalje u politiku. Tim protestom, pod broj 2, jedinica za specijalne operacije, htela je samo da ukaže ljudima u ovoj državi na najdobronamerniji način da se ne mogu ljudi prodavati na kilo, da ne mogu da ispunjavaju sve ono što se zatraži od njih iz inostranstva bez zakona. Ja ću sad sve da vas postavim ovde. Tada u to vreme nije postojao zakon o Haškom tribunalu. Postojala nekakva uredba koja je iznuđena na silu. Ali zakon nije postojao. Šta se desilo posle? Pa izglasan je zakon. Znači, dozvali su se pameti, izglasan je zakon. Taj protest jedinice za specijalne operacije je dao manevarski prostor tadašnjoj vlasti da može da se odupre pritiscima iz inostranstva i da se pozove na taj događaj i da umanji te pritiske. I to se i desilo. Ja vas počnem da godinu i po dana posle toga niko nije postao u Hagu. Svi ti ljudi su imali dovoljno vremena da još malo ostanu sa svojim porodicima i tako dalje. Ja ovde moram da kažem vezano za taj Hag. Taj Hag je nužno zlo. Nemojte o tome da govorite, to je već politika, ne zalazimo u politiku, to vam ne stavlja niko... Dobro, neću da govorim o tome, mada kad drugi govore, onda se to... Ne, ja tačno, i vi ste dosta govorili o tome, jer najviše od svih... U redu, neću da govorim o tome. Dalje. Vezano za... Kratko ću samo da se osvrnem na završnu reč tužioca. Rekao sam kratko, gospodine Danilović, nisam rekao da neću. Ono što po meni nije bilo primarno za neko koji je bio specijalan tužilac, sada zamenik, koji je bio alfa i omega ili srpski Eliot Ness, kako su ga zvali u to vreme, je to da je napomeni na jedan neprimeren način izvređao formaciju koja se zvala jedinica specijalne operacije. Zašto to kažem? Ja prihvatam da tužilac za mene kaže da sam ja lažni patriota, da sam manipulator, da sam lažni junak i tako dalje. Zbog čega to prihvatam? Prihvatam zbog toga zašto me to ne dotiče uopšte. Ne dotiče me zbog toga, jer ja znam i ko sam i šta sam. I znam i gde sam bio i šta sam radio. I znam i koliko sam puta i ranjavam za uzeti. Tužilac to ne zna, on to i ne mora da zna. I to je u redu. Ali nije u redu da kaže da je jedinica specijalne operacije bila para vojna formacija. Zato što jedinica specijalne operacije nije bila para vojna formacija. Jedinica specijalne operacije je formirana u maju mesecu 96. godine. Ne na regularan način. Ta jedinica je postojala i u vreme vladavine DOS-ovog režima. I u vreme vladavine dok je pokojni premijer bio predsednik vlade. I ta jedinica, para vojna, kako naziva tužilac, izvršavala zadatke najvećeg državnog rukovodstva. U tu istu jedinicu je dolazio i pokojni premijer sa svojim maloletnim detetom na proslavu. I onda sam taj zaključak i pokušaj poštapanja da se nanese šteta cela ove priče, da je jedinica specijalne operacije bila paravojna, to blati samo pokojnog premijera.
i sve one ljude koji su tada vladali u državu. Ono što je isto interesantno je to da je tužilac u svojoj reči bezmalo 6 puta, jako ste ga vi opomenuli, morao da se poštapa sa slučajem Stambolić, Budva, Ibarska, Stambolić, Budva, Ibarska. I ovdje mi nije jasno zbog čega su svi nervozni tužioci i svaki tužilac koji me optužuje i koji iznosi završnu reč mora da se poštapa sa tim predmetom. Da li ne možemo da ostavimo sve vaše kolege i ostala sudska veća da rade svoj posao na miru? Ili nemamo više toliko argumenata i nemamo više šta da kažemo, pa moramo da se poštapamo sa tim stvarima, ne bi li na neki način uticali na svest ovog ili onog ili trećeg veća, nije bitno. Ja razumem jednom da je rekao, ali 6 puta. Dalje, takođe, eto opet moram da se vratim na tu završnu reč, a ubi me ova klima. Uključite tu klimu i nema se. Gde tužilac, mrtav Radan, pominje neka pisma koje sam ja pisao, ne znam, Peri, Žiki, ambasador, ovo. Vi ste ga tu prekinuli, ja tome neću ništa reći, reću samo jednu rečenicu. Ako je to tako, ako su ta pisma pronađena u mojoj kući, i ako postoji potvrda za to, ako u tim pismima ima bilo kakav element koji je protiv zakona, i ako je tužilac mogao da dokaže da sam ta pisma ja pisao, zbog čega ta pisma nisu prezentovana ovde kao dokaz, nego se o tome pričalo, pričali su neki dramoseri po novinama, eto kako sam ja pisao. Molim vas, lepo se izražavite. Izvinjam se. Kako sam ja pisao američkom ambasadoru, ne znam kome još ono beše tamo, Velji Iliću i ne znam nijakom. Šta ja imam njima da pišem? Podsjetite me slovo, gospodine Danilović. Pa ne, pa vi ste to pomislili. Ajte, nemojte da se obraćate direktno. Izvinjavam se, ali... Ne mora ni da mi postavlja pitanje. Nema veze. Dakle, gde su ta pisma? Šta je s tim pismom? To je samo još jedan dokaz. To je samo još jedan dokaz. Koliko je pokušaja podmetanja bilo u celo ovoj priči? Znači, u nedostatku nekih konkretnih i pravih dokaza, ajmo malo da gurnemo i sa strane. A videli smo, znači videli smo da su određeni subjekti u ovom procesu uz pomoć raznih televizija i medijskih kuća vele majstori za to, da su magovi u tom. Da ne dužim više. Na kraju samo želim da se zapitam da li ima pobednika u ovom procesu i da li će biti pobednika u ovom procesu. Ja mislim da ćemo svi iz ove sudnice sa ovakvim činjeničnim stanjem izaći kao gubitnici. A da će neki ljudi, kao što se to ovde pominjalo, koji sada stoje u nekakvim senkama i trljaju ruke, jedini biti pobednici. Ja za sebe, uvažene sudije, ne tražim nikakvo pomilovanje. Nisam se ni predao da bi bilo ko u ovoj državi bio milostiv prema meni. Ja jedino što tražim je korektno i fer suđenje. To sam rekao i svim onim većima pred kojima mi se sudilo. A zašto to kažem? Ja ne kažem da vi, kao predsjednik veća i vaše uvažene kolege, niste bili fair i niste bili korektni. Ali, ono što ja mogu da primetim je to da ste ovaj proces prelomili preko kolena, na brzinu. To je moje skromno mišljenje. Želim fair suđenje zbog toga jer se za ove 4 godine protiv mene vodila neviđena medijska hajka. A svi znamo o tome, i ja sad o tome ne bih pričao, jer je to uopšte poznato kako učesnici novog procesa, tako i svima onima koji prate ovaj proces. Također moram da kažem da ni u jednoj sudnici u kojoj sam se pojavio, za mene izgleda nije važila
pretpostavka nevinosti. Zbog čega? Ta pretpostavka nevinosti je mnogo puta bila pominjana od mnogih stručnjaka i od mnogih sudija. Ali moje skromno mišljenje je da je to bilo samo na bazi teorije. Zato za sebe ne mogu da tražim slobodu, jer mi ne treba sloboda sa bilo kakvom mrljom i sumom. Tražim samo da mi država i sistem dopuste, da dokažem, iako to ne moram ja da dokazujem, ali evo upinjem se ovde 3 godine, da nisam ono što žele da mi prikažu. Zato predlažem ovo veću, da ne lomi ovaj proces preko kolena, već da ponovo otvori dokazni postupak i rasveti sve one nedorečenosti i nedoumice do kraja. Hvala. Dobro, možete da se vratite na poslaničku klupu. Da li može optuženi Zvezdan Jovanović da nam kaže koliko dugo će trajati njegova završna reč? Ne, ne, nisam mislila za danas, nego da znam da planiramo za dalje. Samo da znam vremenski koliko će to da traje. Stvarno ne mogu predsedavajući da vam kažem ovako posle ovog ovako iscrpnoj referata gospodine Ulemeka, ja morat ću ovo nešto da revidiram, da vam ne produzimo puno vremena, ali ne mogu ošte da procenim koliko bi to bilo. Dobro, vratite se, mi ćemo planirati vreme, evo sa kolegama sam se konsultovala da vidimo kada ćemo moći, koliko vremena još raspolažemo. Predsednik veća donosi rešenje, prekide se glavni pretres, nastava glavnog pretresa 4. maja u 9:30, što je prisutnima saopštenima služiti umesto poziva. Eventualno, ako bude bilo potrebe za nekim satom vremena, možemo planirati 7. maj da uzmemo kao dan kada ćemo nastaviti. 4. maj je utvrđen termin i eventualno 7. maja ako bude bilo potrebno. Molim vas, ustanite.